Sve države sveta imaju svoje lice i naličje, ali ni jedna kao Srbija, kao Srbija, kao Srbija, kao Srbija, kao Srbija, kao Srbija. Emisija Lice i naličje Srbije. Autor i voditelj Dejan Andžus. Poštovani slušalci Radio Fokusa i poštovani srpski narode, navikao sam da kažem na svim srpskim teritorijama dok se jednog lepog dana srpski narod ne ujedini u jednu državu. Međutim, to nije današnja tema lica i naličja Srbije, koja će na neki način biti pretvorena u lice i naličje sporta. A evo i zašto. Zato što mi već ovde mesecima, da ne kažem skoro 2 godine, raspravljamo krive Drine i ukazujemo na samozvane sportske radnike, ukazujemo na one koji su u sportu radi lične koristi i najpodmuklija varijanta takvih radnika jesu oni koji upotrebe sportistu, koriste ga dok je na vrhuncu moći, a posle ga na neki način odbace i okrenu mu leđa. Koliko toliko silni menadžeri i kvazi menadžeri okupljeni oko fudbala i oko košarke uspevaju da stvore neku zaradu sebi i svojim štićenicima i pulenima, naravno ne svima, međutim u ovim drugim sportovima situacija je takva da u ovoj zemlji po završetku karijere, makar se čovjek bavio olimpijskim sportom, da ne pričamo o najtežim sportovima olimpijskim, borilačkim sportovima i da ne pričam, iako je bio šampion, ne može ništa da uradi na kraju karijere. Znači svi mu okrenu leđa, a rešenje sistemsko ne postoji. Ja tvrdim, kao što je lažno sportsko društvo Crvena zvezda, tvrdim da je lažan i Olimpijski komitet, tvrdim da je lažan 90% Sportski savez Srbije, tvrdim da jednostavno tu se odluke donose ad hoc, kampanjski i ne postoje sistemska rešenja. Ono što vi znate da ja radim u ovom programu, to je da hvalim obično sportsko društvo Partizan u odnosu na Zvezdu, što nije ni čudo s obzirom da osvajaju bar 30-40 titula više od Crvene zvezde svake sezone u gotovo svim sportovima. Međutim, danas neće biti baš tako pohvaljeni, a radi se o jednom sportu gde je Partizan takođe kroz istoriju bolji od Crvene zvezde, a to je judo sport. A ja ću vam predstaviti mog gosta, vi ćete čuti priču pa ćete sami proceniti. Reč je o nekadašnjem trostrukom prvaku države, prvaku Balkana, vice šampionu univerzijade, za mene najveći uspeh 9. mesto na svetu. Reč je o Aleksandru Petkoviću, nekadašnjem šampionu apsolutne kategorije, inače njegov otac je takođe Boban Petković, nekada je bio veliki džudista, za one starije ljubitelje džuda koji se toga sećaju. Ovde ćemo govoriti otvoreno, ovde ćemo govoriti bez mnogo rezervi. Gospodine Petkoviću, dobar dan, hvala vam što ste došli, a tema će biti između ostalog ko je sve vas tapšao po ramenu i ko vam je sve okrenuo leđa u vašem judo sportu, a pre svega u Partizanu. Dobar dan. Dobar dan, hvala što ste me pozvali, hvala na ovako lepoj i profesionalnoj najavi. Da se predstavim poštovanim gledalcima još jedan put, ja sam Aleksandar Petković. Slušalcima, ali nema veze. Biće i televizija. Može i tako. Slušalcima, hteo bih da se predstavim još jedan put, ja sam Aleksandar Petković, po vokaciji profesor fizičkog vaspitanja. Judom se bavim od svoje 5. godine. Završio sam postdiplomske studije na Univerzitetu u Beogradu, branim master tezu polovinom ove godine u septembru. Završio sam sportsku gimnaziju takođe u Beogradu, društveni smer, dao sam stvarno sve od sebe i ceo svoj život sam posvetio sportu. Ja sam 4. generacija sportista iz moje familije, moj deda i pradeda su bili reprezentativci u biciklizmu, inače stari Beograđani, a otac mi je bio reprezentativac u judovu i višestruki osvajač velikih međunarodnih medalja. Ja bih počeo ovu emisiju sa jednom lepom latinskom izrekom koja kaže homos homini lupus est, čovjek je čovjeku vuk. Meni se to stvarno desilo. Ja sam živi primer uvređenog, povređenog i revoltiranog sportiste koji je ostavljen na cedilu kao pas da se sam bori za svoju egzistenciju, da se sam bori za svoje titule i za svoje medalje. Najveću zaslugu za svoje moje doprinose najviše naravno su doprineli samo moji roditelji, moj otac Slobodan Petković i moja majka Angelina Petković, naravno moja sestra Ana Petković. To je jedina prava podrška koju sam ja ikada imao. Nažalost, to je surova istina. Moji početci su na Novom Beogradu, znači počeli negde sa ozbiljnim treninzima oko 10. godine.
Nakon toga potpisujem ugovor za Partizan kao jedan od najperspektivnijih takmičara. Osvajam zlato na svetskom kupu 2001. godine u Pakšu, koja je dan danas jedina medalja na tom međunarodnom turniru gde je podignuta srpska zastava na najviši mogući nivo i srpski narod gde je prezentovan na najlepši mogući način, sa tim da je niko do sad nije osvojio još uvek tu medalju. Izvolite, gospodine Petković, izvolite. Bićemo zvanični, pa ćemo na vi. Inače, pred nama je jedna ljudina i gromada od čoveka, znači šampion teške kategorije, čovek koji ne može faktički da se smesti u ovaj studio, još uvek pucaš od snage. Pa dajem sve od sebe, trudim se da izgledam pristojno i kulturno, volim da se bavim fizičkom kulturom, nevezano da li je to judo ili bilo koji drugi oblik fizičke kulture. Meni su velika ljubav tegovi. Jedan od mojih kondicionih trenera pred krajem moje karijere je baš bio čovjek iz Powerlifting agencije, to jest iz njihovog profesionalnog saveza, gospodin Radovan Gavrilov, koji me je trenirao, i naravno naš jedan od najvećih velikana dizanja tegova, Boban Šurbanović iz sportskog društva Partizan, koji me je godinama pripremao za velika takmičenja. Ja sam te prekinuo u izlaganju, a u stvari došli smo, ovo je bila jedna uvertira o tvojoj karijeri, kako je to sve kretalo, kako si pobeđivao protivnike, nabroj nam neke najveće uspehe, pa ćemo posle dođemo do toga kako se takvom čoveku i sportisti okrenu leđa ovoj zemlji prepunoj demagoga, političara i ostalih ulickanih tipova, a kad se zadre površina, sve je sama prevara i sve je velika laž. Izvoli. Hvala još jedan put. Samo da završim misao, pored svoje sportske karijere, upravo sam terao i fakultetsku karijeru koju sam uspešno priveo kraju i počeo da radim kao asistent na Akademiji lepih umetnosti u Takovskoj ulici u Beogradu. To je privatni univerzitet na kome predajem 2 predmeta, to su scenske borbe i scenska akrobatika. Uspešno radim svoj posao, poslednje 2 godine sam proglašen bio i za najboljeg asistenta. Da skratim priču i da se vratim na prvobitnu temu svog dolaska ovde. Šta se upravo desilo? Poslednjih 5-6 godina ja sam bio, pored našeg najtrofejnijeg takmičara Miloša Mijalkovića, koji je naravno pobegao iz Partizana jer više nije mogao da se bori sa upravom i sa polusvetom i polupismenim primitivcima koji tamo funkcionišu na jednom vrlo niskom i, da kažem, jadnom nivou. On je jednostavno pobegao i pored njega ja sam bio najtrofejniji takmičar judo kluba Partizan poslednjih 15 godina, bez lažne skromnosti, ali rezultati govore samo tako. Oni su uspeli da rasture sve što valja, desetine generacija da obmanu, da lažu, da prevare, da samo iz svog ličnog nekog interesa da gledaju neke stvari, ali ljudi su se posvećivali, nažalost, bili su primorani da studiraju, a oni koji nisu uspeli da studiraju, zahvaljujući njima, pošto su bili toliko pametni, završili su na nekim vratima nekih diskoteka, splavova i tako dalje, što je ono najtužnije, što zadesi uglavnom većinu sportista koji se bave borenjima, iako su jedno fini kulturni momci i jedne duše, ali ne vredi kad su okruženi lavovima oko sebe koji grizu, koji otimaju, onda jednostavno nema prostora za njih. Šta sam htio da kažem? Pored moje bogate sportske karijere, gde sam bio trostruki prvak države za redom, gde sam osvojio na poslednjih 5 balkanskih šampionata, 5 medalja, došlo je do toga da meni prošle godine moji treneri, moja uprava kažu, pa nisu to neki rezultati, to se ne važi, to je onako usputno, bez veze, prolazno i tako dalje, da me omalovažavaju i da diskredituju moju ličnost. Ja po prirodi, ja jesam dosta sujetan, ali držim to pod kontrolom, ali međutim stvarno neke stvari nisam mogao da progutam, to me je bolelo, smetalo mi je, nisam više nikako mogao da nađem trunku poverenja u svog trenera koji me je izdao i razočarao. Ja nisam jedini u celoj toj priči, to je najtužniji deo priče koji ću sad upravo da vam ispričam narednih par minuta, a to je da smo u tom trenutku kada sam ja, prvo mi je smanjena bila stipendija, a zatim mi je oduzeta posle operacije koju sam imao pre 3 meseca na ortopedskoj klinici Banjica. Da vam kažem jednu stvar, da sam pored mene izdato još 5 reprezentativaca koji su šampioni države i prvaci Balkana, koji su moje godište, koji su studenti, koji žive kod tate i mame i koji izlaze jednom mesečno sa svojim devojkama u bioskop, a nemaju pare ni za to. To su Ignjetivić Bojan, naš višestruki šampion i reprezentativac, Ivica Kozenko i, kako se zove, mali Bojan, ne Bojan, nego Ivan iz Zrenjanina koji je došao, koji je isto bio takođe višestruki šampion. Tako da to je stvarno strašno, dođe mi da plačem sad ovde u studiju, da sam toliko sam
očajan sa postavkom kluba, uprave, sportskog direktora i trenera, da je tako zabao nož u leđa svojim takmičarima i polenima koji, mi smo godinama gradili taj Partizan, mi smo bili zlatna generacija, mi smo osvojili 4 titule seniorskog prvaka države, bili smo prvi osvojači Kupa Srbije. Sramno je i ponizno da treniramo za male, smešne i bedne pare, da nas ne vode na pripreme, da nas ne vode na adekvatne lekarske preglede, da oprema bude kineskog kvaliteta, da budemo šampioni i ja sam im rekao 100 puta i dobro, bit ćemo 5. put šampioni i bit će onda šta? Šta će se onda desiti? Hoćemo imati veće redovne stipendije? Nećemo. Hoćemo ići u kup evropskih šampiona da se zavijori zastava Partizana, zastava Srbije na velikim takmičenjima? Neće. Ćemo bolje dobiti bolju opremu? Nećemo. Hoćemo dobiti neke premije? Nećemo. Pa šta ćemo dobiti? Da jedemo i pijemo po kafanama 2 dana i da pričamo mi smo strašni šampioni, a posle 3 dana kad se otvori frižider da nema šta da se jede. Ja sam kasno shvatio i kasno sazreo kao čovjek i muškarac da bi došao do tog zaključka, ali udario sam glavom u zid sa 28 godina i shvatio šta je glava, šta je zid, šta su ljudi i prosto nisam mogao da verujem šta se dešava. Sve je počelo prošle godine na međunarodnom turniru na Evropskom kupu u Sloveniji. Prvi meč sam radio sa Nemcom koji sam ubedljivo vodio do pred kraj meča, čovjek je ušao, bacio me i povredio me. U tom trenutku reprezentacija Srbije, to je tuga, čemer i jad. Sramota da sve ove godine, ja sam celu planetu obišao, na sva velika takmičenja sam bio, sem olimpijskim igrama, sad to je jedino takmičenje na koje ja najverovatnije izgleda stvarno neću otići, znači neću ostvariti jedini svoj san, sve ostale sportske snove sam ostvario. Da reprezentacija Srbije nije u stanju da nam obezbedi, pa i judo klub Partizan, na takmičenjima doktora i fizioterapeuta. To je stvarno sramota. Mi da putujemo po Tajlandu, po Koreji, po Japanu, da putujemo dan pred takmičenje, da ne možemo da se aklimatizujemo, da jedemo po ulicama zato što nemamo pare da jedemo u hotelu i tako dalje. Mislim, to je jedna tužna, ali surova istinita priča koja treba stvarno svi da znaju. I kakva se u stvari daje poruka mladim ljudima koji sutra treba da se bave sportom. Ja treba da magistriram u septembru. Osvojio sam preko 100 medalja za ovaj klub. Za ovu zemlju još toliko. I šta se dešava? Šta se dešava? Posle se čudimo zašto nam deca idu u kriminal, u drogu, rade kao obezbeđenje po vratima, ne završavaju školu, ne poštuju roditelji, ne poštuju nikog. Pa zato što dajem sad poruku mladim ljudima koji dolaze. Nemojte da se čudite ako i to vas snađe. Ako je mene snašlo koji sam vrh vrhova ove zemlje, bez lažne skromnosti, u okvirima svojih mogućnosti i moji drugari iz reprezentacije i iz kluba koji su izdati, onda gde je ostatak i prostor za drugi? Desilo se sve, da se vratim na priču, da ne šetam puno sa teme. Ja uopšte nema potrebe ni da učestvujem u ovoj emisiji, slušalci znaju moje upadice, redovni i tako dalje, međutim, ovaj put, ja mislim da su i oni iznenađeni mojom sveopštom ćutnjom i ona će se nastaviti skoro do kraja ove emisije. A naravno, mi ćemo da iščačkamo i imena, ko su ti, ko ih podržava i tako dalje, ali da prvo ne prekidamo šampionovu priču, zato jeste čovjek došao u ovaj studio. Izvoli, Aleksandre. Znači, da se nastavim, hvala na podršci. Sve je počelo prošle godine na Evropskom kupu u Sloveniji kada sam se povredio u prvom kolu, jako sam vodio protiv nemačkog reprezentativca. Povredio sam koleno, ušao je lokalni doktor neki tu priučenog znanja, uhvatio me za nogu, počeo nešto da me vuklja, sećam se samo scene kako me iznose i kao smeće bacaju u ćošak sale i rekli su, sačekaj ti tu mali, samo da vidimo o čemu se radi, ajmo sledeći takmičar koji izlazi na tatami, ja sam stajao sam u sali, niko nije imao da mi priđe, niti smo imali doktora, niti fizioterapeuta, niti se nešto preterano ljudi se trudili da mi iko pomogne, ja nisam mogao da ustanem, došli su, tu su me digli, povukli su mi nogu par puta, rekli, ma nije ništa, bitno da nešto nisi pokidao, nešto si malo nagnječio, iscimo i tako dalje. Ja sam znao da je pitanje ozbiljna povreda, čime ne mogu da stanem, ja se godinama nisam povređivao, živao sam kao Spartanac, trenirao sam 2 do 3 puta dnevno, znači to mi se nikad nije dešavalo, imam dobru genetiku, nije mi se stvarno dešavalo da se povređujem za sve te godine profesionalnog sporta, nisam imao možda 1 ili 2 povrede, to je bilo prolaznog karaktera. Šta sam hteo reći? Ostavili su me tako, dopuzao sam iz sale za zagrevanje. Dopuzao sam kao pas iz sale za zagrevanje, ostavili su me tamo i onda su mi rekli, ma bit će to sve okej. Malo ćemo da se ovdje svi skoncentrišemo u studiju, pošto je ovako
malo je teža priča i sami vidite i sami znate šta se dešava našim šampionima, ali jedan se nađe da o tome progovori, a ostali o tome ćute. Ćute sportski novinari, naročito specijalisti koji prate male sportove, ja ih sve znam iz žurnala, iz sporta, ljudi koji upravo prate borilačke sportove, nešto nisam video i nešto nisam čuo da su nešto od ovoga napisali, a isto tako i kolege iz nezavisnih medija, iz ovih silnih novina koje su se pojavile od 2000. godine na našem novinarskom nebu, znači razni presovi, kuriri i slične novine. Ja još to nisam pročitao. Ja inače u tim novinama ne vidim ništa ozbiljno iz sfere sporta i sfere sportske problematike da je ikada napisano. Jednostavno, tu se samo serviraju poluistine, laži, potpuno isto da li se igra protiv Real Madrida, protiv Ventspilsa, a suština priče je sklonjena. Aleksandar, jesi se skoncentrisao, možemo da... Jesam, kako da ne, malo su... Ja razumem tvoje ogorčenje i ja mislim da razumeju naši slušalci, koji ćemo inače polako početi da uključujemo. Telefoni su 3564, odnosno telefon je 3564 051. Od ovog trenutka su uključeni telefoni. Ko želi da postavi pitanje kakva je sudbina vrhunskih sportista, šta se dešava u sportskom društvu Partizan, pre svega u judo sportu, da pita trostrukog šampiona države, šampiona Balkana Aleksandra Petkovića, i ga pozivamo na ovaj razgovor, da učestvuje zajedno s nama. Izvoli. Ništa, tamo su me ostavili, tako sam nekako dopuzao do hotela kad sam došao u Beograd. Došli smo do toga da puziš kao pas. Tako je, to mi se stvarno desilo, to je bila surova istina, povredio sam se, došao sam do hotela, nekako sam došao do Beograda, pregledali su me određeni lekari koji su prijatelji samo moga oca i moje familije i rodbine, pošto se klub nije postarao i reprezentacija da mi saniraju tu povredu, da mi plate adekvatno lečenje i terapije. Trenutno u tom trenutku sam bio u civilnoj vojsci i zahvalio bih se ovom prilikom vojsci Srbije, koja je stvarno u tom trenutku bila vrlo korektna prema meni, koja me je poslala na VMA, koja mi je davala adekvatne terapije i poslala me kod pravih stručnjaka da mi pregledaju koleno, i koji su rekli da je došlo do rupture ligamenta prednjeg ukrštenog i da mi je pukao meniskus na medijalnom delu, da sad ne ulazimo preterano u anatomiju, ali rečeno mi je da imam izuzetno jaki kvadriceps i da ja to mogu nekom kompenzacijom nekih specifičnih treninga, da ja to mogu da sredim. Tako je i bilo, pozvali su me na pripreme vojne, pošto klub i reprezentacija 6 godina ili 5, više ne mogu ni da se setim, sa klubom nisam bio na pripremama, a mi smo kao neka ozbiljna ekipa, ozbiljan tim, kao branimo neke titule, silne medalje. Da. Nismo poslati 5 godina na pripreme, adekvatne kako treba, i rekao sam im, dobro, ništa, sanirao sam se i lečio sam se sam, malo me je lečila vojska, zatim je sledio poziv od vojske da im vodim pripreme na Kopaoniku, oficirima i podoficirima Vojske Srbije, sa Banetom Rašovićem. To sam prihvatio, taj poziv, jer mi je to bilo ujedno priprema za svetsko prvenstvo u Japanu. Koliko god sam mogao, sanirao sam nogu, želeo sam to svetsko prvenstvo iznad svega, da bude, ako treba, i kraj i kruna moje karijere, makar poginuo tamo i rekao sam idem, i to sa svojim ocem. Tako je bilo. Spremio sam se, otišao na to svetsko prvenstvo, jednu borbu pobedio, jednu izgubio, bio sam povređen, relativno nespreman, jer nisam imao adekvatne pripreme i takmičenja. Čisto nekog poređenja radi, da znate da srpska reprezentacija prosečno godišnje ima 20 dana priprema, a sve ostale evropske vodeće judo nacije imaju 10 meseci. Od 200 do 250 dana priprema godišnje, a Rusi drže i Japanci na okupu svoje reprezentativce po 300 dana godišnje. Onda vam je jasno gde smo mi i šta smo, još koliko mi ulažemo, još mi imamo i dobre rezultate, pričajući generalno uopšte na naš judo. Krivo mi je što dolaze mladi naraštaji koji su stvarno talentovani, ali plašim se da ih ne snađe ista sudbina. Dobro je da ovo čuje javnost koja hoće olimpijske medalje. Da, uključi televizor i kaže u 2 noću u Peking, ovo čekamo medalje. To što oni čekaju... Vlade, Divac i društvo čekaju medalje. Samo da vam kažem, vezano za borilačke sportove, to je surov profesionalizam, to je postalo kao tenis. Vi prosto morate da pratite međunarodne kampove i turnire. Jedan kamp i pripreme i turnir sa avionskom kartom koštaju po 4-5 hiljada evra, vi morate ispratiti godišnje bar 10, pa puta još da bi bili šampioni i tako dalje i tako dalje. I se slažeš da čujemo slušalca? Kako ne, samo izvolite. Dobar dan. Halo, dobar dan. Izvolite. Pozdravljam najboljeg voditelja
radio Etru. Hvala lepo. Da pozdravim ovog momka, junaka, Spartanca pravog. Malo sam ja bio zatečen njegovim emotivnim izgledom, pa sam se ja malo uzbudio, ja sam bivši sportista. Svo divljenje pojedinačnim sportistima i sportovima. Hteo bih da prokomentarišete vi i vaš cenjeni gost tu nesrazmernu i tu nepravdu u smislu nagrađivanja fudbalera. Nikad nam ništa lepo nisu doneli. Tolike pare, ja pratim to 40 godina. Ogromne pare se. Vaš gost je i školovan i mlad, vidim da je elokventan čovek. Mislim, stvarno je nepravda po meni, a volio bi vi da date mišljenje svoje, koliki novac uzimaju fudbaleri, a koliko su malo dali zemlji o medaljama i da ne pričam. Hvala lepo. Hvala i vama. Mislim da bi to bila i suviše velika tema. Fudbal, što bi rekao Predrag Peruničić, moj prijatelj, bivši rukometni as i Partizana i Zvezde, to i nije sport. Fudbal je nešto drugo u odnosu na sve ostale sportove. Radi se o industriji, radi se o velikom svetskom biznisu, a ovde kod nas je isključivo vezan u sferi kriminala. Naš fudbal je jedan kriminal, u njemu prednjači Crvena Zvezda i ljudi oko nje. Od tribina pa do oni koji preprodaju, kupuju fudbalere, sve je jedan čist kriminal i ne postoji nikakva demokratija u ovom društvu i sređeno društvo dok se to ne dovede u red. Samo na primjeru fudbala i onoga što poznajem, a to je Crvena Zvezda, tvrdim da u ovom društvu ne postoji red, zakon, poredak, nikakva demokratija i ne verujem ni jednom političaru, ni jednoj stranci, ni jednoj opciji, ni jednoj partiji. Toliko od mene za sada, a pričat ćemo o tom fudbalu kad dođe vreme. Što se tiče Aleksandra Petkovića, od vremena Peleta, Ultimate Fight borca, u ovaj studio nije ušao pripremljeniji fizički jači čovek. Znači, takva gromada još uvek, znači, to su jedine dve gromade koje su ikada kročile nogom u studiju Radio Fokusa. Znači, radi se o momku koji, što bi rekli kolokvijalno, jede živu decu, međutim, naišao je na neprobojan zid prevaranata koji uništavaju vrhunski sport judo, a probali su njemu da unište i zdravlje, i karijeru, i život. Aleksandre, izvini, ja sam te prekinuo, ali slušalac je kao te pozdravi i tako dalje. Čuli smo, hoće čovjek da čuje, ne znam da li bi ti komentarisao to je paralele, svetski fudbal i mi ovde ovakvi kakvi smo, mislim da je to pomalo gubljenje vremena, ali... Pozdravio bih slušalca zato što je bio vrlo fin, kulturan i uljudan. Jako je tako malih ljudi, pogotovo preko radija da se javljaju, da su tako pristojni. Gospodine, hvala vam na podršci, samo u jednu rečenicu ću vam reći. U pitanju je mali i veliki sportovi, popularni i nepopularni. Kod nas jednostavno to nije popularno, vode ga nestručni ljudi, nije plaćen, nije cenjen, a da bi se bavio judom moraš da imaš srce kao tigar i lav zajedno. I na kraju da ako se samo tome posvetiš i ako budeš ljuti entuzijasta, ne možeš puno da doguraš i ne možeš puno da napreduješ, jer ako se meni ovo desilo, onda šta treba ostatak čovečanstva da kaže, a fudbal cenim i poštujem izuzetno kao sportsku igru, a ne sport, ali to je mašinerija koja je izvan svake mogućnosti i to je novac koji mi ne možemo da zamislimo, koji se vrti oko toga, tako da ipak to mi je amaterski sport. U svetu ne, ali kod nas je judo na niskom i amaterskom nivou, tako da ne može da se poredi sa fudbalom. Pola ljudi na ulici da zaustavite ne znaju ni šta je judo. Pitaju me li to nešto oko karate, rvanje, jiu-jitsu, kyokushin-jitsu. Ljudi su toliko needukovani, a to su krivi sportski radnici i nažalost moji kolege profesori koji decu od malih... Mediji, novinari. Sramota je to da deca još od malih nogu ne mogu da razaznaju nikakvu razliku između 150 vrsta borilačkih sportova, nego nas svrstavaju jedno. Judo i olimpijski borilački sport je od 64. godine i cenjen je poštovan svuda u svetu, u vojsci, u policiji, uči se od prvog razreda osnovne škole, svuda, u svakom drugoj školi Evrope, ali kod nas se ne zna ni gde, ni šta je, da pitate sad na ulici svakog drugog, prvo ne znaju, a da kažu od 5 naših najboljih šampiona, najvećih posljednjih 10 godina, oni će vam kazati jedno ime iz 76. godine i to bi bilo to. Ali dobro, tužno. A inače, judo je olimpijski sport, tako, 64. od Tokija, kada su Japanci svoj sport gurnuli u olimpijske, Yamashita. Tako je. Samo da kažem da je judo jedini borilački sport na svetu koji ima samo jednu jedinu svetsku federaciju koja je priznata.
Znači, svi drugi sportovi, manje više i oni koji su borilački, i oni koji su bratski, tako ih ja zovem, rvanje i boks, koji su olimpijski borilački sportovi, imaju više federacija, više varijanti, ali su pravi muški sportovi i njih pozdravljam, cenim i poštujem, izuzetno imam jako puno prijatelja koji se tim sportovima bave, ovom prilikom ih pozdravljam, međutim judo, ruku na srce, je jedini sport na svetu koji ima samo jednu jedinu federaciju. Ne postoji mogućnost da bude šampion u jednoj, a da u drugoj nisi ni na listi. Ne postoji. Judo je stvarno zlo od sporta u pozitivnom smislu, jer ja kad sam nastupao u Rio de Janeiro 2007. godine, kada sam osvojio 9. mesto u apsolutnoj kategoriji, bilo je 169 nacija. Mislim, to je stvarno impozantan podatak koji verovatno ljudi ne znaju. Bio sam 9. tamo, nakon toga vratio sam se ovde u Srbiju. Jedna borba te delila do borbe za medalju. Tako je, jedna borba me delila borbe za medalju, i ono što je najtužnije ovde kad sam se vratio, ja mislim da je izašao jedan članak od 1-2 rečenice uvezano za to, iako sam tad bio najbolje plasirani Srbin. Pa kao 9. si, znaš, nisi... Pa 9. nisi u plasman, nisi ovo, ne znam koji plasman je to, mislim, ako oni misle da mogu bolje, više od 5 mečeva, pa nek oni odu tamo, pa nek oni probaju da vide da li je to baš tako, da odeš sam dan pred takmičenje, da se takmičiš i da sa CD-vitom probaš da budeš 9. na svetu i sa maminom sarmom. Pa to nek oni probaju možda tamo, možda oni uspeju da budu bolji. Ti koji mogu, nek probaju. Ovo je fantastično, mislim fantastično tužno, a i fantastično za čuti. A inače, samo jedna digresija, jako je teško u tim vašim borilačkim sportovima napraviti pravu meru uspeha. Da li je isto 9. mesto u apsolutnoj kategoriji biti bronzan, recimo u kategoriji do 50 i ne znam ja, 4 kg? Jer apsolutna kategorija je ipak apsolutna kategorija. To je oduvek bilo tako. Najlakša kategorija u judu je do 60 kg. Međutim, u apsolutnoj kategoriji u kojoj sam ja bio 9. postoji super teška i apsolutna kategorija. Super teška je preko 100, a apsolutna je preko 80. Međutim, u apsolutnoj kategoriji se uvijek prijavljuju ljudi koji su naravno iz super teške i uvijek... 20 kg razlike? Minimum 20 kg razlike i tako da je to impozantno. Impozantna je ta razlika u tim kategorijama i vrlo interesantna za gledanje i najmnogobrojnija je uvek. To je od uvek bilo. Muhamed Ali je ko zna koliko velikih šampiona ostavio bez značajnijeg rezultata, da su bili u nekim nižim kategorijama, to bi bili neprikosnoveni šampioni, zato jeste apsolutna kraljevska kategorija. Imamo nekoga na vezi, a onda ćemo da krenemo po imenice, da čujemo ko su ti koji na takav način vršljaju u Partizanu i ko to još u sportskom društvu Partizan i u Judo Savezu Srbije ne čuje dobro, nije opro uši, nema sluha da čuje prave judo muke naših takmičara. Dobar dan. Dobar dan, Dejane. Pozdrav vama i našem judisti. Ja sam inače žena u godinama, pa dobro, 60 godina imam. U najboljim godinama. Da, tako bi se reklo. Pokojna sestra mi je trenirala judo. I na meni je vežbala. Sinovi su mi trenirali karate, dvojca starijih. Najmlađi mi je svet. I ne znam, želela bih da znam da li može nešto da se uradi na tom planu, mada profesor fizičkog u školi za svete radi sa njima, on ima 25 godine, ali ima izvanrednu orijentaciju, reflekse i ostalo. To je pitanje, da li nažalost slep momak može da se bavi sportom, ima okretnost, ima i tako dalje, i gde može da se obrati, sam to razumeo dobro? Jeste. Hvala. On me interesuje jer on hoće da bude kao i njegova brata. Samo mi kažite koje je godište momak? 89. Hvala vam, evo čućete odgovor i Aleksandar se već spremio da odgovori. Dobar dan, poštovani gledatelji, to je dobar dan, poštovani slušalskinji. Vrlo bitna stvar jeste da postoje institucije u svetu koje se bave edukacijom, treniranjem specifike, tehnike, taktike i obuke ljudi sa invaliditetom. Mi upravo imamo klinca u klubu koji je gluvonem, koji trenira uspešno sa nama, koji se druži, koji ide na takmičenja, tako da nada umire poslednja, nemojte da odustajete od tih stvari, samo se raspitajte koje institucije kod nas postoje vezano za osobe sa invaliditetom da se bave borilačkim sportom. Kod nas u Partizanu je dolazilo dete, poznajem ga dobro, on je isto tako klinčić, ne znam koliko ima, 17-18 godina, fantastičan je momak, prihvatili smo ga kao našeg i smatram
smatram da svaki klub treba da prihvati osobu sa takvim deformitetom, bilo kog tipa. U svetu postoje velika svetska takmičenja za džudiste, za potpuno slepe osobe koje su vrlo uspešna, ljudi se bave time, imaju svoje trenere, timove koji su zaduženi za njih, uhvate ih bukvalno za ruke, dovedu ih do tatamija, poklone ih, spoje ih do garda i onda počinje borba. Čak i za slepe postoji borba u Japanu i širom sveta za svetske organizacije koje brinu o svojim ljudima i o zdravstvu cele nacije. Ne znam na kom je to nivou kod nas, ali to u svetu postoji i to treba propagirati. Potpuno podržavam tu priču i Judo klub Partizan ima jednog klinca koga smo prihvatili i sa hendikepom i iskreno se nadam da će i drugi klubovi učiniti tako lepi i human gest. A gde je ova gospođa da dovede sina? Kažete Partizan, pa to je upravo ovaj Partizan o kome pričamo. Mi smo njega prihvatili drugari iz ekipe, nije ga prihvatala nešto specijalno upravo, oni ga gledaju kao i svakog drugog od nas, nego smo ga prihvatili mi kao momci, kao drugari iz kluba, kao neka zlatna generacija i sa kapitenom da on bude jednostavno deo nas, da se to njemu učini, a upravo je tu bilo potpuno ravnodušno, njima je bilo potpuno svejedno, hoće ili neće da radi, njima je bilo svejedno. Hoćeš da treniraš, hoćeš, ako nećeš ne moraš i doviđenja. Mi smo ga prihvatili, zvali i zamolili da bude deo nas, zato što nas on nam daje dodatni podstrek i tako je krenula priča iz nekih prijateljskih pobuda drugarskih, a ne sada da su oni, ne znam šta kako zalegli, pa su sad oni... Jel ti odlaziš u Partizan i dan danas tamo? Više ne, otkako sam se, da se nadovežem na svoju priču samim vašim pitanjem. Nakon povrede i nakon svetskog prvenstva došlo je prvenstvo Balkana, na kojem je izletelo rame, napukla kapsula, pored povrede kolena koje sam vukao. Tu sam načeo dodatno koleno i totalno sam upropastio rame. Znači, bio sam totalno raštimovan, da koristim taj termin. Došao sam u klub, rekao sam dobar dan, neophodno mi je lečenje, magnetno-rezonanca, išao sam kod privatnih lekara o svom trošku i rekao magnetno-rezonanca ramena je toliko, kolena je toliko, meni je to neophodno i mora da se, nemoj da brineš, mi ćemo to sve završiti, dođi ti samo da uzmeš pare, sve će to biti u redu. Kad došao dan pregleda, došao sam u klub, rekli su mi, žao nam je, treba da organizujemo neko kolo lige u ne znam, nekom Beočinu, Zrenjaninu i ne znam, nekom selu, nije problem ništa, ali nam je žao ovog puta, reguliši to sam. Znači, ja sam već zakazao preglede, sve, morao sam hitno to da platim po hitnom postupku, preko veze sam išao to da regulišem, iz svog džepa sam platio lekarske preglede, došlo je do dijagnoze da mi je pokidan skroz prednji, pardon, prešalto sam se. Posle svetskog prvenstva, kada sam povredio rame, išao sam na magnetnu rezonancu i tada sam išao na terapije samo za rame. Ja se izvinjavam. A koleno je dijagnostikovano da je kao malo bolje od onog prve povrede u Sloveniji. Nisi mnogo pogrešio, sve vodi ka istoj priči. Ali onda sam lečio rame i dali su mi, umjesto da mi daju neku nadu i vetar u leđe, da mi finansijski pomognu da regulišem tu povredu ramena, gde sam inače na Balkanskom bio treći, tako povređen, ostavili su me tako samog, snalazi se, plati sebi lečenje, bit će to sve okej. Posvetio sam se školi, poslu, radio sam najgore moguće poslove, naravno pošteno, da bi zaradio pare da platim te preglede i kad sve to završilo, sad je kulminacija cele priče, ove godine u januaru mesecu otišli smo na kontrolni turnir u Hrvatsku, koji je nižerazrednog tipa, realno iskreno, jer sam ja takmičar za međunarodnu scenu i to mi je bio mali kontrolni turnir čisto pred prvenstvo države i pred ostale turnire. Prvom kolu, prvi kontakt, kretanje, bacanje u moju korist, čovjek mi pada na nogu i odjednom osjećam kao da sam stao na nagaznu minu. Završio sam taj meč do kraja, tako povređen nisam hteo da predam, 3 minuta sam odradio, a poveo sam u prvi minutu, u drugom završio meč i pobedio. Nisam mogao da stanem na nogu, ja sam rekao, ja ne mogu da stanem na nogu, ne znam šta da radim, nogu ne osjećam, bila je pritom bandažirana. Eksplodirala je cela, ništa, drugari mi rekli šta, kako, ajde probaj, ajde ako možeš, ja kažem, pa da ekipa Partizana bude prva i da mi imamo najviše medalja zlatnih, jer ja ću raditi pa makar poginao, rekao, ajde šta bude, neka bude. Izašao sam još 2 meča, radio sam sa takvom nogom i dobio oba u roku od 15 sekundi na ipon, to je maksimalni broj poena u judovu za slušalce koji ne znaju. Završio takmičenje, podigao zlatnu medalju, podigao srpsku zastavu, sišao sa podijuma, u stvari više tad nisam ni sišao, tad sam pao, pošto više nisam mogu da hodam, skinuo sam bandaž, unili su me u kombi, vratili su me, izbacili su me iz kombija, drugari su me donali gore do kuće,
Sutradan sam opet otišao u svojoj režiji da se pregledam. Dijagnostikovano je tada potpuno kidanje prednjih ukrštenih ligamenata, pucanje meniskusa, da je napukao i drugi, kako se zove, ligament kolena. Onda sam je rekao, ništa, moram da se operišem. Juri veze, juri prijatelji, juri terapije, juri ovo, juri ono, niko se nije angažovao ni mrvicu da mi pomogne. Pre svega toga, pre tog Zagreba, interesantna stvar, imao sam stipendiju 250 €. A pa veliku. I onda su mi došli i rekli, moramo da ti smanjimo stipendiju zato što si povređen bio, zato što si mator i zato što nemaš neke rezultate. Ja kažem, ja sam aktualni trostruki prvog države, imam 5 balkanskih medalja, pa to nije ništa specijalno. Takav odgovor sam dobio prvi put kad su mi smanjili. Samo se računa ako si svetski prvak. Tako. A oni imaju inače obilje svetskih prvaka. Ne samo to, nego i ulažu da budeš svetski prvak. Ulažu neviđeno. Ulažu i imaju. Tako je. I onda su rekli, to nije ništa specijalno i smanjili stipendiju. Dobro, ajde, progurat ćemo sa tih 50 €, valjda ćemo se snaći. I kada sam se povredio, kada sam otišao u bolnicu i kada sam se operisao, sad sledi najtužniji deo priče, niko iz kluba nije došao da me obiđe i da mi donese kilo jabuka i da pita kako sam, da li sam dobro, da li mi nešto treba i bilo šta. 15 dana. Ja sam prvih 5 dana bio pod morfijumom, bio sam pod trodonima, vezivali su me. Ja odavno nisam čuo u ovoj emisiji toliko neljudskosti koje su se izdešavale čovjeku, čak ni u sferi politike. Ja vam kažem, ja vam pričam sve iskreno, realno i pošteno. Ja sam stvarno dao sve živo za taj sport i za taj Partizan. Moj otac je bio u Partizanu i tako dalje. Znači, ja sam stvarno srcem i dušom bio vezan za taj klub. Ali ću da vam kažem da je to stvarno sramota. Ja niko me nije došao da me obiđe, sem jednog drugara kojem neću sad spomenuti ime, jer on zna vrlo dobro ko je, samo je on došao na 15 minuta da me obiđe. Niko od drugara, po znacima navoda drugara, da je pitanje sad više koliko je u stvari ima tamo drugara i pravih prijatelja, a od uprave od ovih niko nije naravno došao da me obiđe i da mi donese. Ne treba mi ništa u principu, nego samo da me vide, pita kako sam. Kad sam izašao, kad sam došao sa štakama na stadion, da vidim šta se radi u klubu, kako su što rade po teretani prijatelje, da obiđem, sedao sam u restoran, došao je sekretar kluba koji je nov, koji je dobar i korektan dečko, nema što on je isto kolega profesor, on nema nikakve veze sa tim. Stari sekretar je bio psihički bolesnik koji je radio svoj posao kako ne treba i zbog kojih je potonuo generalno u principu judo klub Partizan, koji mi je saopštio akciju, onda imamo da ti kažemo tužnu vest, mi moramo da ti ukinemo stipendiju. Ti sa štakama? Ja sa štakama kažem, moramo da ti ukinemo stipendiju. Ono malo stipendije? One čuvene stipendije od koje može lepo da se živi, baš te. 2 puta na pijacu? Tako, ni toliko. A kamo li da kupiš kvalitetan lek? Nikakav lek, crni. I ono što se najtužnije desilo, to je sledeće, a to je da, ja sam očekivao to od vas, spremite mi, rekao, poslednju stipendiju, spremite mi ispisnicu i to bi bilo to. Dobio sam ispisnicu u jednoj rečenici gde piše hvala lepo, Aleksandre, možeš da odeš iz kluba bez ikakvog obeštećenja. Imaš dozvolu. Imaš dozvolu, potpis, doviđenja, papir, ćao. Tako je bilo, kao u crtanom filmu, kao u Disneylandu. To nema ni, mislim, tragikomično, ali stvarno je bilo tako, sa sve štakama sam pokupio taj papir, otišao kući, popio 3 bensedina, lego da spavam, nisam znao što da radim, tresao sam se, imao sam preča posla, pisao sam naučno-istraživačke radove za moj fakultet, radio sam na fakultetu, jurio sam neki posao, ostao sam bez golog dinara, srećem imam roditelje pa mogu još njima malo da se šlepam na grbaču, pošto želim da se posvetim nauci, želim da se posvetim trenerskom pozivu, imam poziv iz inostranstva da idem tamo da radim i najvjerojatnije ću to iskoristiti, pošto ovde očigledno nema mesta za mene i za ljude slične meni. I to bi bilo to. Imamo nekoga na vezi. Dobar dan, Dejane. Pozdrav i poštovanje gospodinu Aleksandru Petkoviću i prvo da mu kažem da ima isto prezime kao i najbolji prijatelji moje majke. Drugo, hteo bi prvo da ohrabrim onu ženu što reče da ima sina hendikepiranog sa rečima da ne odustaje, pošto znam kako je to, a znam i kako je njenom sinu, obzirom da sam i ja hendikepiran. Imam pitanje za gospodina Aleksandra Petkovića. Inače, hvala ti na podršci što pružaš toj osobi
Zato što si sam imao to životno iskustvo, Imam još uvek, ali imam pitanje za gosta. U stvari imaš to životno iskustvo, znači tu ti skidam kapu i tu te pozdravim. Izvoli, postavi pitanje. Šta se dešava sa judo klubom Zvezda? Judo klub Zvezda... Ostani na vezi, znači radi se o stalnom slušalcu i velikom zvezdašu koji se sa mnom preganja ovde oko Zvezde. Ja da budem iskren, ja nisam navijač i nisam u tom tipu, nisam tako ni vaspitan, a tako ni nisam imao nikad te afinitete. Ja sam zvezdaš, ja sam partizan, ja sam radovac, ja sam mislim to mene nikad nije nešto fasciniralo, ja sam uvijek navijao samo za dve stvari, za sport i za Srbiju. Za te dve stvari, to je meni bilo primarno, a sad da sam ja u Zvezdi ili Partizanu ili ovo ili ono, mene to nešto pretjerano i opterećivalo, nisam bio neki navijački fanatik. Međutim, iskreno budem, sportsko društvo Crvena zvezda funkcioniše pod rukovodstvom Ivana Todorova koji radi dobro svoj posao, međutim smatram da bi ipak više trebao da obrati pažnju na seniorsku reprezentaciju i na povređene takmičare i na to stručno osoblje koje čini reprezentaciju, a to su lekar, maser, fizioterapeut, psihoterapeut i tako dalje, smatram da bi to trebalo... Reče Todorov vam je predsjednik Judo Saveza, jel? Srbije? Tako je. A, zato Tako da Todorov do nekada radi stvarno dobro svoj posao. A klub Crvena zvezda? Klub Crvena zvezda je u prvoj saveznoj ligi s kojima imamo pozitivan skor, mi kao Partizan. Kao Partizan uvek smo ih dobijali u nekim revijalnim mečevima i u nekim regularnim mečevima, to je sad vaša liga, ja tu ne bih stvarno želeo da se mešam, to je Zvezda Partizan, stvarno nisam neki rekoh navijač i to ja gledam sa neke sportske strane. Evo, time najbolje odgovaraš našem slušalcu. Bolje od mene. Tako da nisam bio nikad neki navijački fanatik, ali u principu bili smo uvijek bolji od njih, oni su, da kažem, ajde mladi tim tek u razvitku, pa želim im sve najbolje. Moraše, pa ima vremena. Narednih 20 godina je pred njima. Želeo bi još da vam izrazim divljanje za sve, kroz sve što ste prošli i da vam kažem da ne odustajete, da vas ohrabrim. Hvala vam puno, vrlo ste ljubazni. Hvala vam puno, nek živi zdravi bili. Hvala još jednom našem vernom slušalcu, zaista iniciruje nekoliko zanimljivih ovde tema. Evo, najzad smo čuli, najzad sam ja bar čuo ono što i mislim i znam o sportskom društvu Crvena zvezda pa i o judo klubu, ali idemo na mnogo ove sada važnije teme. Ja stalno ovde kao zvezdaš od detinjstva preferiram Partizan i grozim se ove sadašnje Crvene zvezde, što fudbalske, što sportskog društva, da ne pričam za košarku sada, da ne odem mnogo daleko i da pitam poštovane zvezdaše otkud to za predsjednika Skupštine Žika Anđelković, da li je Nebojša Čojić i na to pristao. Dakle, to sad nije tema. Ja sam smatrao da je sportsko društvo Partizan kudi kamo organizovanije i ozbiljnije od Crvene zvezde i meni je poverenje ulivao Zečevićev, oni su šuraci, šta su, Danko Đunić. Ja sam smatrao da su to ozbiljni ljudi i ja ne mogu da shvatim, još uvijek ne mogu da se opasuljim, opepelim da judo, koji je inače jedan od prestižnih sportova Partizana, a Partizan je na kraju u rvanju postao prvak Evrope, a judo je, mislim, apsolutno uz boks najpoznatiji borilački sport na svetu i judo klub Partizan ima najveću tradiciju. Nije mi jasno da vi niste imali adresu, odnosno da ti nisi imali, da ne persiram, adresu kome da se obratiš. I da ukažeš na šarlatane, prevarante koji vršljuju judo klubom Partizan. Znači, da li postoji instanca u sportskom društvu gde si probao da se obratiš? Nažalost ne, jer mislim da bi mi svuda bila vrata zatvorena, jer mislim da ljudi funkcionišu na potpuno drugi način, svako ima svojih obaveza i problema. Nisam imao stvarno kome da se obratim, sam sam sebe plaćao i lečenja i školovanja i sve ostalo. Tužno je to što ja sam dugo u tom klubu i stvarno sam dao sve od sebe da to bude na nekom zavidnom nivou i stvarno sam se borio maksimalno da dostojno branim boje i grb tog kluba i svoje zemlje. Međutim, uložili su oni po mene možda 15-20% onoliko koliko su trebali da ulože. Oni su mnogo malo ulagali u mene i u moje drugare i mislim da su mi zaboli nož u leđa, da su me izdali, izneverili i proneverili. To je ono najtužnije. Samo spominješ drugare, da li oni tako misle ili... Pa oni naravno da tako misle, nego niko ne sme da dođe ovde ništa da kaže. Eto, naravno da misle, zato što su ljudi potpuno cool tipovi koji se bore trbuhom za kruhom, koji rade, koji studiraju, koji su oženjeni, koji nemaju ni vremena ni snage se bakće ovim stvarima, ili plaše se da će ovo sve ići po onom metodom
psi laju, vetar nosi, tako da ne znam šta... Da li se plaše da ne ugroze ovo malo svoje egzistencije ili su digli ruke u smislu da nema leka, nema rešenja? I jedno i drugo, ali mislim da je ovo drugo presudno, da nema leka rešenja. Ako je ovo prvo, ovi što su prevaranti, ako osete tu slabost kod njih, do kraja će da ih gaze. Baš zato što su ubeđeni da neće ovi povući nikakve korake, bar koliko si ti povukao. Tako je, tako. Nema šta da povučem, ja sam se okrenuo distancirao tih ljudi, ostajem prijatelj sa drugarima s kojima sam trenirao, ali sa svojim trenerom, sa sportskim direktorom i to nema šta da pričamo, uopšte nema šta. Ali ovo ne smije da ostanu samo izgovorene reči. Znači, ove emisije ne služe da mi ovde se ispričamo, isplačemo i inače i u sferi politike i u bilo koje teme koje ovde radimo svakodnevno, znači moraju stvari da se isteraju na čistac. Ako pokrenemo neku temu, to mora da se zatalasa. Mora da se zatalasa javnost. Ne sme da ostane samo na jednoj emisiji, na jednoj iskazanoj rečenici. Znači, ako treba, mi ćemo ponavljati ovu emisiju. Ako treba, ja ću zvati kolege u svim ostalim medijima, naročito koje prate borilačke sportove. Ja ću u nekim još medijima napisati tekstove, ali da vidimo dokle ćemo da dođemo. Pa ko su ti ljudi, Aleksandre? Ko to koči razvoj judo kluba Partizan i ko su ti, kažeš, neki od njih su po tebi psihički bolesnici? To su baš preslobodne reči za ovaj nacionalni etar. Bivši sekretar, on je dobio otkaz, to je Đorđe Mladenović, on je pokopao i zakopao judo klub Partizan sa svojim idejama, sa svojim neradom i svojom neambicioznošću. On nas je doterao u finansijski debakl. On je otišao, došao je nov, mlad, sposoban čovek koji se nadam da treba da ostane tu i da radi svoj posao. Ali kruna, glavni generalni sponzor, on je jedan korektan i dobar čovek koji je biznismen i koji jednostavno samo svojom dobrom voljom vlada tim klubom i njega pozdravljamo i podržavamo u svakom trenutku. Međutim, sa njegovim željama, voljama i financijama mislim da neko barata na jedan pogrdan, loš i neadekvatan način. Ko je to? Prvi čovek koji... Ko je to po tebi? Prvi čovek koji je najveći problem u judo klubu Partizan jeste sportski direktor Zoran Šatić. On je najveći problem. Kako Šatić? Zoran Šatić. To je najveći čovjek... Ovaj vaterpolista je Šapić, ovo je Šatić, da zapamtimo. Nešto nisam čuo, to čuveno ime. Taj čovjek je najveći problem, to je čovjek je najveći problem judo kluba Partizan. Čovjek bez ideje, čovjek bez fakultetskog obrazovanja, čovjek bez prave sportske karijere, čovjek koji je ugasio mnoge generacije sa svojom kraljevskom demagogijom, čovjek koji ne dozvoljava ništa da mu se kaže, čovjek koji je bolesno sujetan i koji je uvukao sa sobom u mulj i trenera, koji nije bio takav, ali je postao takav i možda će biti još gori od njega. A to je Miloš Stanković, trenutni trener judo kluba Partizan, koji je izdao mene i nas 4-5 šampiona i reprezentativaca tako što nije beknuo i ništa nije preduzeo po tom pitanju da se mi izbacimo iz kluba, da se nama smanje stipendije, da se nama ukinu stipendije, da se ulažu u nas kao reprezentativce, nego samo tako klimo glavom i to bi bilo to, tako, ovako, onako i nikom ništa, pojeo vuk magarca, hvala lepo, doviđenja, prijatno. Najbolje si rekao, postao je to što je postao klimoglavac, a taj, kako bi ti rekao, mi ga ne znam ovde nikada, ova bar redakcija nije čula za njega, taj očigledno ga je uvukao u svoje opsenarisanje. Šatić je šta, predsjednik kluba? Ne, on je sportski direktor kluba. Aha, Žila Kucavica. Da, Žila Kucavica koja kuca samo onako kako njemu i kad njemu odgovara. To je tužno. To je surova, tužna istina koja je zatekla Partizan i sve dok ne budu na čelo Partizana došli ljudi, sportski direktori koji su fakultetski obrazovani, koji govore po 2 jezika, koji su proputovali svet, koji su bili šampioni, ne može ništa biti bolje, niti će ikada biti bolje. Drugo, oni su oterali sve dobro iz kluba što valja. Prvi je otišao Miloš Mjalković, popularni bek. Ja sam počeo kod njegovog oca na Novom Beogradu da treniram. On je naš najtrofejniji džudista poslednjih 20 godina. Čovjek ko su počeli nešto da ga ucenjuju, ovo, ono, daćemo ti, nećemo ti, ukinimo te stipendiju. Čovjek naš, živa legenda judo sporta, počeli da se cenkaju sa njim za 100-200 evra. Čovjek surovi profesionalac, rekao, momci, spremite ispisnicu, sutra odlazim, hvala lepo, doviđenja, prijatno, hvala mu, nisu rekli. Izvini, on beše bio u milicionaru, pa došao u Partizanu? Ne, uvek je bio u Partizanu. Uvek je bio u Partizanu.
Znači, oterali su njega, oterali su desetine generacija pre toga, jer su im okrenuli leđa kad su trebali da budu tu. Financije, stan, hrana, oni ljudi koji nisu živjeli u Beogradu kad su dolazili da studiraju, da treniraju u Partizan, neki su završili, neki nisu fakultete, posvetili su tom sportu i na kraju su živjeli stipendije od, 100 evra. Istaknuti stručnjaci i treneri kod nas, kao što su Jovica Jovanović, on je bio nama trener, pomoćni trener, poslednjih, pola godine, godinu dana, koji je dolazio 1-2 puta nedeljno na trening i njega su oterali, nisu hteli da ga plaćaju, nisu cenili i poštovali njegov rad. Jovica je jedan sjajan momak, vrhunski intelektualac, porodičan čovek, gde mu se svi bave sportom. Godinama je u milicionaru on bio, sad je privatni trener. Došao je kod nas nešto da nam pokaže, da nas nauči, da nam douči, da nam iz nekih raznih varijanti, što u parteru, što u stojećem stavu, nauči neke stvari. Oni su to odbacili posle par meseci, nisu htjeli ni da čuju, ni da pričaju, kao imamo mi našeg trenera i to, koji mu naravno nije za prineti. Moj trener za 15 godina, od kako sam ja tamo, nije demonstrirao nikad ni jednu jedinu tehniku u parteru, niti u stojećem stavu. Samo je držao štopericu, viko, drao se i gledao svoja posla. Mislim, to uopšte nije pravi ozbiljni trener, to je smejurija, to može da radi i moja tetka. Mislim, to su gluposti. Drugo, oterali su Jovicu Jovanovića koji je nešto valjao. Došao je Milan Dragić, prve 2 godine, istaknuti naš šampion, velikan srpskog sporta, koji je došao u Partizan da pomogne, da podstakne ekipu. Mi smo upali u takozvani disruptivni period, se to zove u sociologiji sporta, znači u krizu, u nemaštinu, u depresiju, u neke neviđene probleme, došlo do nekog motoričkog stereotipa u svakom smislu, nismo mogli nikako da napredujemo ni pojedinci, ni ekipa. Milan je došao, Dragić, malo da osveži tu ekipu sa nekim znanjima, s nekim novitetima sa zapada i tako dalje. Da to probudi. Da to malo probudi, razbudi, da krene malo na bolje. Međutim, ni to im nije valjalo. Posle pola godine i njega su oterali iz kluba. S kojim objašnjenjem? Kako? Ne znam, u to nisam ulazio, oni su imali neki dogovor, čovjek je tražio samo platu i da bude posvećen tome, oni nisu mogli ništa nikako da se dogovore. Čovjek je surovi profesionalac, ako hoćeš rezultat moraš da daš pare i to je vrlo prosto. Ne vidim šta tu nije jasno. Ako misliš ako oni misle da mogu da dovedu čovjeka koji će da trenira 10-15 ljudi, od toga 5 reprezentativaca, za 150 evra, pa vi živite u virtualnom svetu, da s vama nešto nije u redu. Znači, njega su oterali, ovog Jovicu Jovanovića, njega su oterali, 4-15 reprezentativaca u poslednje 2-3 mjeseca, nas su oterali, prethodne generacije pre nego što sam ja došao u Partizan. Mislim, tu nešto nije u redu. Tu nešto nije, ako sam ja lud, ako koza laže, rog ne laže. Mislim, nemojte stvarno sad da vređaju moju inteligenciju i moji pedigre. Mislim, to je stvarno sramota. Pedigre u smislu da mi je i pradeda bio reprezentativac, u tom smislu pedigre. Da ja vrlo dobro znam i šta je sport, i šta je fakultet, i šta je grad Beograd i sportsko društvo, da nas sve prave budalama. Mislim, to je stvarno sramota, ali dobro. Mislim, naravno, nije dobro. Ništa se neće promeniti dok ne dođu mladi ljudi, sposobni ljudi, fakultetski obrazovani, šampioni, lekari, fizioterapeuti i u konsultacijama sa međunarodnim trenerima, takmičarima, seniorima, seminarima, da dovedu judo klub Partizan na jedan pristojan nivo i uopšte reprezentaciju. Sve dok ne dođu pare i sve dok ne bude došao stručan kadar, a pre svega ljudi. Jer ja znam kad tada treba da završim karijeru. Tu uopšte nije nikakav problem. Svi se mi gasimo i kao ljudi i kao sportisti. Ali ako je ovo put i način, da ja kad ih budem vidio na ulici, da se ja sklonim od uprave i od tih bednih sportskih radnika. Pa to je sramota. To je sramota, preko 100 medalja sam vam doneo, operisao sam se, niste dali dinar jedan za lečenje i za terapije i niste došli jedan dan u bolnicu da me obiđete. Mene koji sam fakultetski obrazovan Beograđanin koji je doneo taj klub s preko 100 medalja. Pa te su onda drugi, šta je sa drugima? I svi ovi danas koji su pomenuti u emisiji, i Zuba, popularni Zuba, i Šljiva mali, i Kozenko, svi su oni ostavljeni na ulici. Svi su oni ostavljeni na ulici sa mnom, zarad nečijeg hira. I mene su ostavili sa štakama i sa ispisnicom i rekli doviđenja, hvala prijatno. Jer mi to hvala. Jer to hvala mom ocu. Do juče nisu imali sajt. To je vrlo jedan neozbiljan klub. Mi nismo imali sajt do pre 2 godine. I sad je napravljen sajt koji je napravljen za 35 evra ako može. Pa ne može tako, treba ceo sve da te vidi, to treba da šljašti od informacije i fotografija. Moj otac je u tom klubu bio 10 godina. Moj otac je nastupao za reprezentaciju 75. godine na svetskom prvenstvu u Beču. Osvajač balkanskih državnih medalja, nema šta nije osvojio. Pa ne može vrana da rodi sokola, pa nisam ja slučajno ovakav. To je sve zbog oca. To je sve zbog oca. I
i ja otvorim sajt, moj otac nije pomenut ni u jednoj jedinoj rečenici. Bobana Petkovića nema nigde. Nema ga nigde ni na slici, kažem, Bobane, mogli su bar da te ispuštuju na nekoj bar zajedničkoj fotografiji da te stave. I da te spomenu u jednoj rečenici, pa ipak si nastupao na svetskom prvenstvu za taj klub, pa nije to vaša Ruindži, pa nisi nastupao, da ste neozbiljni, to je sramota. Uvreda mog oca. Kao da je umro, pa još gore. Da, još gore. Bolje da smo svi umrli, pa bi svima možda bilo. Hvala Bogu što nismo. Kucamo u drvo. Tužno je to, tužno, ali istinito, da to je uvreda i mog oca. I mog oca u klubu koji me on doveo i rekao, ovo bi trebao da bude pravi klub za tebe, tu sam ja ponikao kad sam došao iz nemačke reprezentacije, kad sam došao u Beograd, kad je jedno govorio srpski, koji je došao u taj klub, donao tolike medalje u tom klubu, bio legenda, majstor je judao 8. dan i da doživi da ga nema u jednoj rečenici, na jednoj slici, je kao pravljeni sajt. Da mene ima na 2 fotografije i da u sve ukupno ima 15 fotografija. Pa treba da bude mojih 30 fotografija samo sa poslednjeg svetskog prvenstva i sa univerzijade gde sam bio drugi, gde nije osvojeno odličije poslednjih 15 godina. Jel ima Šatića na fotografijama? Pa naravno da ima. Naravno da ima i u tekstu i u fotografijama. To je tuga čemerijat. To je ono što ja pričam. A ko je čovek? Nije meni ovaj što da se me spomenu u jednoj rečenici da li ima neka moja fotografija. Moja fotografija neka ima kad sam bio klinac, to mene ne interesuje, ja ne patim od toga. Nego mi krivo što radi se o tome, radi se o pravilima, o nekom sportskom kodeksu i nekom poštovanju starih šampiona, o tome se radi. Naravno, ne radi se o tome afinitetima ko koga voli i ne voli, nego podrazumeva se šta treba da ide na taj sajt, ako već se radi sajt, mislim. Tako da I to je jadno urađeno, tako da ne znam šta da vam kažem. Stvarno sam očajan i nadam se da će bilo šta biti bolje u narednom periodu. Ova emisija služi i sve ovo izgovoreno, ne treba ništa ni Aleksandru Petkoviću, a još manje ovom voditelju. Ovaj judo šampion će se nekako snaći u životu, hoće ga i nauka, a veliki je svet, a taj veliki svet dobro plaća ovakve šampione, pedagoge, u najavi i trenere. Ovo je emisija posvećena onima koji treba da operu uši, koji sede u sportskom društvu Partizan, koji sede u Judo savezu Srbije, a neću da im sad spominje imena jer su već spomenuta tokom ove emisije, a ja ih spominjem u nekom drugom kontekstu vezano za neke druge zvezdine sportove, i pre svega po meni u Olimpijskom komitetu da se ne zaluđujemo i da se ne zavaravamo i da ne pričamo o medaljama u Londonu. Možemo samo se pozivamo na Đokovića koga je otac oblikovao tako kako je oblikovao i koji je danas multimilioner i živi na polju i samo formalno ima veze sa Srbijom. Možemo da očekujemo od njega medalju, od Čavića koji je nastao takav kakav je nastao u Americi. I imamo ova 2 veslača i ovog jednog kanuistu i to je ta priča. Mi u borilačkim sportima medalju videti nećemo, a to je boks, judo, rvanje. To je suština priče, a nećemo videti medalju ni u kolektivnom sportu, izuzev možda vaterpola. Toliko o tome pre pauze, a posle ćemo da nastavimo sa pitanjem kuda i šta dalje u judo klubu Partizan. Gost je Aleksandar Petković, trostruki šampion države, šampion Balkana, pobednik, vice šampion univerzijade i u Bankoku, tako? I 9. plasirani na svetu u Rio de Janeiro. Ja ću vam reći samo u Brazilu, koja je inače zemlja 3 sporta, fudbala, odbojke i judoa. Samo u Brazilu ima sigurno preko 200-300 hiljada tvrdim vrhunskih judista, a možda ima i milion. Tako je. Znači sigurno ima 200-300 hiljada vrhunskih judista, od toga pretpostavljam bar 50 hiljada u apsolutnoj kategoriji. Hvala lepo. Vidimo se kasnije. Idemo na jednu malu pauzu, malo da odmorimo ovde i emocije i da ohladimo glave i idemo posle nastavak emisije. Darko Kordulup je na potezu, spremio je dobru pesmu i malo reklamnog bloka. Vraćamo se u studiju. Milo moje, gledaj, srce svoje predaj. Ovaj dan se piše, sad i nikad više. Sve se menja, znam, i brzo prolazi sve. Zato gledam te, hoću da pamtim sve.
svet vrti oko vas, uradite marketing kod nas. 06088660000. Fokus marketing. Restoran Bar Latino. Specifičan izgled, neobična i autentična jela Latinske Amerike, prijatna atmosfera, veliki izbor vina, opuštajući zvuci bossa nove i elektrotanga, čine jedan potpuno drugačiji kulturološki koncept restorana. Nalazimo se na Banovom brdu u Turgenjevoj 5. Broj telefona 011 357 3333. Restoran Bar Latino. Foil Art. Ekskluzivni dizajn i preslačenje folijom svih vrsta vozila. Zašto folija? Zato što je kvalitetnije, jeftinije i brže od farbanja. Štiti vozilo od spoljnih uticaja i pruža mogućnost da sami dizajnirate izgled vašeg vozila i budete jedinstveni. A šta sve može da se presvuče? Sve. Automobili, čamci, motori, kamioni, autobusi, kombi voze. Zašto baš kod vas? Zato što dajemo višegodišnju garanciju i radimo sa kvalitetnim folijama svetskih proizvođača. Adresa Patrijarha Dimitrija 11, Beograd. Telefon 060 88 66 066. Foil Art. GTR Autoservis. Servis i popravka automobila. Električarske usluge. Ugradnja audio i video opreme. Usluge farbanja svih vrsta vozila. Kompjuterska dijagnostika. Chip tuning. Redovno održavanje vozila. Priprema vozila za prodaju. Vulkanizerske usluge. Specijalizovani za sve vrste vozila. Iskustvo reli šampiona u službi vašeg vozila. Adresa Patrijarha Dimitrija broj 11 Beograd. Telefon 06088666004. Poseban popust za firme po ugovoru. Da stvari dođu na svoje mesto. Dnevne novine sa težinom. Pravda. Novi hosting paketi Verat.neta, već od 1500 dinara godišnje. T-panel do 7 GB prostora, neograničen broj e-mail naloga, baza i poddomena. Sve za vaše male i velike web sajtove. Pozovite 011 3605 353, hosting Verat.neta. Na kioscima je nova geopolitika sa specijalnim izdanjem Rosijske gazete Rusije i Srbije. Ekskluzivno za geopolitiku govori Daniel Estulin, najpoznatiji svetski ekspert za grupu Bilderberg koju čine najmoćniji ljudi sveta. Kakvu na budućnost sprema nezvanična svetska vlada? Doktor Slavenko Terzić. Evropska budućnost Beogradskog pašaluka. Profesor Kosta Čavoški. Rasrbljavanje Srbije. Akademik Dragan Nedeljković. Srpska država nema domaćina. Gradite svoj identitet, čitajte geopolitiku. Kada vas zateknu vremenske nepogode, a grad ošteti vaš automobil, svratite do nas, jer HDT DOO ima rešenje za vas. Uspešno otklanjamo oštećenja sa vaše limarije i vraćamo joj sjaj. Nalazimo se u Resniku, kod Beograda. Telefon 065 660 9525. Krija servis Mirko. Profesionalno ugradnje plinskih uređaja, servisiranje postojećih plinskih uređaja, priprema i dorada plinskih uređaja za atestiranje svih sistema, kompjutersko štelovanje. U julu i avgustu specijalni popusti kao i gratis štelovanje. Nalazimo se u ulici Dragoslava Srejovića 1B kod Bogoslovije. Telefon 065 308 3080. Roditelji, ne čupajte kosu, izbegnite stres. Mi imamo rešenje. Upišite vaše dete u obrazovni sistem Milutin Milanković, opštu gimnaziju, ekonomsko-poslovnu, srednju medicinsku ili visoko-medicinsku školu. Informacije na www.milankovic.edu.rs. Da se svet vrti oko vas, uradite marketing kod nas. 06088666000. Fokus marketing. Promo. Svakog utorka i četvrtka od 13 do 15 časova na talasima Fokus radija. Emisija Lice i naličje Srbije. Autor i voditelj Dejan Anđus. Program kineskog radija Internacional možete slušati na talasima Radija Fokus svakog dana od 9 do 10 časova. Daleki istok vama bliži. Promo.
101,4, 107 MHz, 100,5, 97,9, 91,1, 99,8. Nacionalna radio mreža Fokus. Poštovani slušalci Radija Fokus, imali ste priliku u prvom delu ove emisije da čujete najneverovatnije stvari koje se dešavaju u našem sportu. Ja sam frapiran, zgrožen i preneražen onim što sam čuo šta se dešava u džudou. Lično ne bi me iznenadilo da ova priča ide vezana za Crvenu zvezdu u bilo kom sportu, pa i džudou, ali kad sam čuo da se ovo dešava u Partizanu, definitivno sam poražen i više ne verujem nije u šta. Umeđu vremenu su stigli neke poruke, pa ajde, nije loše i nije zgorek pročitati ih. Neki od njih se zaista ne odnose na ovu emisiju, ali ispoštovaću sada i ko zna kada, jer kad imamo sagovornika, gosta iz jedne oblasti, da lutamo ovako u programu, ne ide, ali čovek nas bombarduje porukama, sužavaće se slobode korišćenja interneta i svih vrsta komunikacija. U službi toga je bila i afera Wikileaksa i kao što vam napisah sinoć, novac jednako i svetska vlada i tako dalje. Evo ja sam pročitao poruku, ne znam kakve veze ima sa sadašnjom emisijom. Onda postoji navodno neka žestoka reakcija pravnika na današnju prepodnevnu emisiju gde se kaže da je bila pravna tirada, nisam slušao celu emisiju, ali ne znam koji su ti pravnici koji su tako šokirani, a s druge strane potencira slušalac da se računa na glupost naroda, nisam najsigurniji o čemu se radi i koja je vrsta kritike. Molim te, poruči Aleksandru Petkoviću da ako mu je za utehu da nije jedini sportista prema kome je Partizan bio nepravedan, istu sudbinu je doživao i moj komšija, rukometaš Partizana Vladimir Anđelić, koji je sada u Americi i nažalost igra za njihovu reprezentaciju, pita slušalac. Aleksandre, ono što mene zanima posle ove crne priče, a doćemo na kraju da li ima i tračka nade i tračka svetlosti, jeste taj famozni lik. Ja volim ovde da raščistim stvari u programu. Ko je taj Šatić? Prvo, odakle tu? Zašto se tako dugo zapatio? U Partizanu, samim tim i u našem džudou. I pod brojem 3, ko stoji iza njega? Ne znam ko stoji iza njega, on je tu dugo, on je tu maltene već 30-40 godina, bio je član džudo kluba Partizan još kao mladić. Ne znam čime se bavi privatno, ima neke svoje sitne privatne biznise. A zapatio se tu dugo verovatno zato što je ljubitelj i entuzijasta džudo sporta, sve to cenim i poštujem, nemam ništa protiv toga. On je čak i neki poluprijatelj moga oca, kako bih to već rekao, ali ne znam ko stoji iza njega i ne znam koji su njegovi porevi i pobude da se tako ponaša prema ljudima. Ja ne znam čoveka u džudo svetu koji ima da kaže lepu, pristojnu, kulturnu i ljudsku reč za tog čoveka. Ja stvarno ne znam u džudo svetu da odemo sad na ozbiljan džudo turnir i da zaustavimo svakog drugog sudiju i svakog petog takmičara i svakog 10. čoveka iz publike i da ih pitamo šta vi mislite o Zoranu Šatiću, ne znam da li bi im rekli 5 lepih rečenica. Da li je fascinantno da se on takav održao toliko dugo? Inače, u našem društvu je to prisutno. To je prisutno i to je tu. U svim sferama društva nemaju lepu reč o pojedincu, a on vesla 30 i 40 godina na nekom mestu. Ima ih tako u politici, po 20 i 30 godina potpuno beskorisni, ne zna se kakva je korist od njih, ali su dobri za sebe, ima ih tako u sportu. Mislim, to su neke neviđene stvari, ja ne znam, neke teorije zavere. Ne znam šta je u pitanju, ali da budem iskren, ja sam apolitičan, potpuno mene politika ne interesuje, ali tužno je to što ti ljudi jednostavno stvarno smatram da ne smeju da budu u sportu, zato što prvo za to trebaš da imaš kvalifikaciju, minimum trenera, zatim profesora, magistra fizičke kulture i da si majstor međunarodnog zvanja, da imaš sportske rezultate i da si pre svega pedagog. Oni su preskočili tu lekciju sportske pedagogije gde treba da znaju da je roditelj, dete i trener čine uspeh. Oni do te lekcije očigledno nisu stigli ni u jednoj školi, pošto ih ni nemaju. Moraju da znaju da je to je sveto trojstvo, kao u hrišćanstvu.
To je jedini put do uspeha. Roditelj, dete, trener. To treba da bude jedna simbioza, da budu svi homogeni i da se pravi šampion ili šampioni. Ja trenera nikad nisam imao pravog, jedino svog oca, a oni su tu lekciju preskočili i preskaču i ljude kao plitak potok, omalovažavaju, ostavljaju na ulici, nisu korektni, male neredovne stipendije, nema priprema, nema ovoga, nema onoga, očekuju svi rezultate da budemo šampioni Evrope. To ne postoji. Ja sam zgrožen tim kafkijanskim stvarima u našem sportu, da se pojedinac nemoćno širi ruke, upozorava, ukazuje, govori, evo sat i po vremena već smo počeli da se ponavljamo i da nema nikakve reakcije u ovome, da kažem, društvu. To je za mene neshvatljivo, meni se to dešavalo u mojoj profesiji, da alarmiram, da upozoravam, da jednostavno svi stave tampon u vatu u uši, čak te smatraju možda i ludakom što protestuješ, ili je reč o ovejanim prevarantima koje jednostavno ništa i ne zanima i smatraju te zaista budalom i ludakom ako hoćeš nešto da im ukažeš, jer jednostavno ko zna šta im je u glavi. Ja ih znam iz sfere politike, znam ih iz sfere sporta, ponavljam još jednom jako dobro, ono što si malo pre rekao, pas laje, vetar nosi, jednostavno gledaju te belo. Neki čudaci zaista su se namnožili, nakalemili, Aleksandre, u ovom našem društvu. Imamo nekoga na vezi, pitam koleginicu Micu Đurdanović. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje Dejane i svaka čast na izboru gosta. Hvala lepo. Hvala. Aleksandru Stefanoviću veliki pozdrav, njegovog oca sam upoznao na... Aleksandar Petković, ne Stefan. Izvinjam se, Aleksandar Petković, njegovog oca Bogana sam upoznao na sportskom centru Varčar, sam ja dolazio, trenirao judo, manje više ja sam trenirao karate, ali volio sam judo i jednom reču prva liga su momci, stvarno, ovo što on kaže da je fakultetski obrazovan, manje više 90% ih je takvi, svi su i niko nije sileđija, nije baraba, recimo. Ja sam hteo da ga pitam konkretno, da li je moguće da u judu, i tada se sećam primjera, da se vrati jedan Radomir Kovačević, svetska veličina iz Japana, završi univerzitete tamo ima ime za svako poštovanje, dođe ovde i oteraju ga, baš ga oteraju, ništa nije mogo da radi. Drugi primjer je 89. godine kad je bilo svetsko prvenstvo u judu u Beogradu, u hali Pionir, ja ne znam tačno ime, možda će Aleksandar znati. Kako se Bećanović je bio prvog sveta u 65 kg. Taj dečko isto posle toga nestao. Nestao, mislim, baš je valjda zbog sukoba sa ljudima iz judo saveza i ne znam, stvarno, imali šanse da uopšte bude bolje i da, ja ne znam, ako se političari i privrednici već hoće da ulažu u taj sport i da uđu, da li oni stvarno nešto konkretno mogu da urade ili samo zabrljaju? Mislim, takve smo veličine oterali, ali ne znam šta se dešava. Znate li uopšte šta je sa Bećanovićem danas? Dobra pitanja. Hvala lepo na uključenju. Hvala najviše. Bećanović je u Crnoj Gori, koliko ja znam, a Džigi Kovačić je između ostalog umro od raka, a moguće je da su silni stresovi učinili to. Pozdravljam slušalca, karatistu i hvala na ovako interesantnim pitanjima. Prvo ću odgovoriti za Radomira Kovačevića. Radomir Kovačević je jedna sportska veličina koja nije skoro viđena na ovim prostorima. Radomir Kovačević je moj dalji rođak, verovali vi ili ne. Radomir Kovačević je osvajač evropske, svetske i olimpijske medalje. Ceo život je vodio bitku sa vetreničama kao Don Kihot ovde u staroj Jugoslaviji, pa je morao da pobegne za Japan, da radi tamo po gradilištima, da bi se prehranio i tako dalje, pa je se vratio ovde, popet nije bio shvaćen, prihvaćen od tadašnjeg režima, na kraju on morao je da pobegne u Ameriku i da tamo stvori neki svoj mir. Vratio se ovde, preminuo je, nažalost, pre nekoliko godina i nek mu je laka zemlja. Nije bio shvaćen, Radomir je dimenzija koja je teško opisiva vezano za judo sport, ali ja ne spadam u tu grupu najvećih šampiona, ja spadam u grupu šampiona. To je grupa ispod, ali ne dozvoljavam da me mravi i miševi grizu i jedu po nogama i da mi dozvoljavaju ono što mislim da kažem. Drugo, za Bećanovića, on je legenda judo sporta, to je jedini naš svetski prvak, moj veliki prijatelj i moga oca, on je sad trenutno u Crnoj Gori u njihovom olimpijskom komitetu i jednostavno čovjek je otišao dole da živi i time da se bavi i to je to. Tračka nade ima. Ja smatram da ima, ja sam uvijek bio optimista i smatram da treba samo da dođu, počevši od saveza do svih klubova koji imaju problema.
a počeši od mog matičnog kluba, bivšeg judo kluba Partizan. Prvo, treba da se dovedu fakultetski obrazovani ljudi. Potenciram to zato što je danas 21. vek takav vek gde se fakultetska diploma gleda kao srednja škola. Znači, to se automatski podrazumeva. Automatski se podrazumeva da govoriš jezike, da barataš kompjuterima. Znači, da si mahir iz svoje oblasti, da si ozbiljan sekretar, sportski radnik, trener, lekar, maser, nije bitno koji si funkcija, ali to treba da bude jedan tim ljudi da bi napravili jednog pojedinca. Zapamtite, tim ljudi pravi šampiona. Ne može šampion sam sebe da napravi. Ja što sam uspeo sa maminim sarmama i cedevitom, to je ne znam kome još posao za rukom. Možda još nekoliko drugara iz reprezentacije iz kluba su to uspeli sa Duvan Švarcima i Kavurmom to da naprave i da budu šampioni, ali to je tim ljudi koji se bave ishranom, suplementacijom, masažama, profesionalni psihoterapeuti, trener za kondiciju, trener za judo. Bez toga vi nemate šta da tražite na međunarodnoj sceni. Jedan šampion čini tim od 10 do 15 ljudi. Kad se to bude shvatilo, tad možemo da očekujemo veliku medalju. Ima nade da se dovedu mladi, obrazovani, perspektivni, kulturni, vaspitani ljudi koji znaju svoj posao, koji su bili šampioni, koji su bili u judu, koji su bili u sportu, koji su prolili znoj, suze, bol, krv, koji su prolili više litara znoja i krvi nego što je neko vode popio. Ti treba da dođu da vode sportske saveze koji su emancipovani, elokventni i koji mogu da nas spoje sa Evropom i svetom. Određenim ljudima treba da se zahvalimo, da ih pošaljemo u penziju i da kažemo hvala vam na dugogodišnjem radu i za saradnji i zalaganju, doviđenja. Prijatno dolaze mlad, stručan, obrazovan kadar, mladi, stručni, obrazovani treneri i veliki entuzijasti, bivši šampioni, dajte priliku i dajte šansu svakome. Da se nadovežem, meni je obećavao taj judo klub Partizan, sećam se neposredno pre povrede, sad ćemo mi tebi da regulišemo neki prostor, neke strunjače, bit će neki izvor finansiranja, za život ćeš imati da se snađeš i tako dalje. Tu priču sam slušao 6 meseci i onda sam saslušao još dvojicu drugara, dok smo sedeli i pili kafu, kaže, pa meni su to isto obećavali, od toga izgleda i dalje nema ništa. Aha, ista priča. Ista priča, mislim, nama dvojici, trojici pričaju neke bajke, kao u zemlji Dembeliji, sad ćemo mi sad sve to da poverujemo, bit će sale, bit će prostora, bit će strunjače, nema ništa da se sekiraš, ne treba ti nikakav izvor prihoda, sve će to funkcionisati kako treba, imaćeš svoju judo školicu i to. Kakva judo školica, kakve bakrače, kakve gluposti, svi mi smo, ja sam uz ispisnicu, ovi ne znam da li su uzeli, ne, svima su ukinute stipendije, niko mi nije okrenuo, već 5 meseci mi kaže od škole. Naravno, za 5 meseci mora nešto da se jede i pije. Priveo sam školu u kraju. Da te pita da li si ustao iz bolničkog kreveta? To me nisu pitali, niti ih interesovalo, niti su me zvali, ali ja sam očigledno, ne znam, možda sam ja lud. Možda sa mnom nešto nije u redu, možda ja nemam zdrav rezon razmišljanja. Možda smo svi mi ludi što pred takvim bezobrazlukom nemo, ćutimo i ništa ne reagujemo, a taj bezobrazluk je sve prisutan u svim oblastima i na svim nivoima. Inače, problem judo sporta koji i ostalih sportova jeste preklapanje interesa i nepostojanje hijerarhije. Šta može Judo Savez Srbije ako recimo judo klub Partizan pripada sportskom društvu? Jedno od drugog se ne prepliče, svako ima svoj feud i ne postoji. Šta mi možemo u Bokserskom savezu da uradimo kada klubove vode pojedinci koji imaju pečat i imaju vlast u tim klubovima? Prema tome, derogirani su savezi, ne zna se ko pije, ko plaća, a silni zakon o sportu je donesen sa gomilom, hiljadama napisanih prosutih, praznih rečenica i tako dalje. Šta znači zakon o sportu? Ne mogu se kupe Zvezda, Partizan i Vojvodina. Pa šta će zakon? Ne razumijem. Zvezda, Partizan i Vojvodina su proglašeni zaštićeni. Pa šta, oni ostaju ovim pojedincima, jel? Sad, novi je zakon o sportu, a ta 3 kluba ne mogu se kupe. Pa šta ćemo da radimo? Ne razumijem. Ostaju tim pojedincima što se zadesi u klubu. Crvena zvezda ostaje Raji Božoviću i Vesiću, jel? Zato što ne može da se kupi, jer je velika vrednost. A košarkaški klub ostaje Anđelkoviću, jel? Žiki veći. To je ta situacija. Imamo nekoga na vezi, pitam koleginicu Đuzanović. Gost Aleksandar Petković, trostruki šampion države u teškoj kategoriji i jedini džudista koji je rešio da progovori punu istinu o svojoj sudbini, o sudbini svojih drugova koji nemao i dalje ćute. I ćutać. Dobar dan. Halo, dobar dan. Nažalost, slušalac je bio... A tu je slušalac, halo? Dobar dan. Halo? Halo? Nažalost,
ili smo mi malo odužili, je slušalac bio nestrpljiv, u svakom slučaju ovde smo da pretresemo te teme. Aleksandre, kako si se osjećao u danima kada si se faktički borio da povratiš najpre svoje teško ugroženo zdravlje? Jer te lančane povrede koje si doživeo, neutrenirana osoba sigurno bi ostala invalid. O čemu si razmišljao? Čemu si se nadao? Pa nadao sam se samo toploj reči, ništa više. Samo da neko bude korektan, da neko bude pored mene, a neko je bio. To je samo moja porodica i par prijatelja i prijateljica koji su stvarno bili tu kad mi je bilo najteže. Iz judo sveta, iz saveza, iz reprezentacije, iz kluba, napominjem, došao je samo jedan momak, nikog nije bilo nigde. Eto, bio sam sam protiv svih sam se borio, sam kako sam znao i umeo, otac mi je pomagao da nađem lekare, potezao veze, kako bi to već moglo da se odradi kako treba. Operisao me vrhunski stručnjak sa ortopedije Banjica, doktor Gavrilović, koji je fenomenalno odradio operaciju, koji je stvarno dao sve od sebe i osoblje je bilo krajnje korektno, ali nigde nikog. Sam si u sobi, piješ morfijum i gledaš u plafon i gledaš da li ćeš da umreš od bola ili da li će neko doći ti pruži ruku i kaže šampione, bit će bolje, bit će sve okej, vratit ćeš se ti i tako dalje. Eto, to je to. To je surova realnost, to je istina. Neka je sramota sve u sportskom društvu Partizan i u judo klubu što su se ovako poneli prema čoveku koji im je donao preko 100 medalja i 4 uzastopne šampionske titule, apsolutnu dominaciju, makar nad Crvenom zvezdom. Imamo nekoga na vezi. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, Dene Slađana. Dobar dan i vama, Aleksandre. Ja pratim sport i veliki sam poštovalac individualnih sportova. Znam koja je to muka i znam kako je strašno u ovom društvu, ali u ovom nakaradnom društvu više nenormalno počinje da nama svima biva normalno. Da si mi Dene ukrao temu, prosto zakon o sportu. Ti si doveo čoveka i Aleksandar tu pominje, s njim se slažem, da treba da su mladi, obrazovani, sposobni ljudi koji će se baviti sportom i bilo kojem oblašću u ovoj zemlji i evo nam ga šuput, jel tako beše? Tako je, nego slušam ti teze. I mladi, obrazovan, pa šta da razmišljam, ja se izvinjam. Ne bih ga tako kvalifikovao, inače ne znaš o njegovu putešestviju. On je ušao... U najmanju ruku zovemo... Ušao je tamo u klub, ali izašao je. Video da je iskorišćen u priči. Ne znaš ti taj obrt, ali idemo dalje. Pa ne znam, iznenađena sam tim obrtom. A kad je već sport u pitanju, pa i individualni sportovi, ja samo da podsjetim da je naš četverac dan pred takmičenje sklepan. Na svu sreću oni su individualno sjajni momci, pa su još uspeli i da dobiju medalju. To tako ovde biva. Rezignirana sam, Aleksandre, vašom pričom na ljudskom planu, ali sam danas raspoložena silno za suđenja, pa me zanima jedna druga strana vaše priče. Kako je moguće da u aktima sportskog društva i u vašem klubu nema išta zapisano o lekarima? Kako mogu sportisti da idu bez lekara i fizioterapeuta uopšte da krenu na takmičenje? E sad, to implicira da ako se vama dogodila povreda i niste imali pravovremenu i stručnu pomoć u tom trenutku, možda, ja samo kažem možda, te povrede koje ste zadobili mogu da daju ozbiljne posljedice. U ovom ludačkom društvu postoje i medicinski veštaci, znate. Tako da bih ja vrlo rado tužila klub, upravu i sve nadležne, jer šta ako ste vi zbog te povrede imali trajne posljedice ili ozbiljne posljedice, pa se vi lepo raspitajte malo kod advokata, jer takve stvari na nesreću vašu ličnu događat će se klincima, deci i morat će da odustaju od sporta. Sad ćemo pravimo od mladih ljudi invalide, jer nema ko da im pravovremeno i stručno ukaže pomoć. Inače, hvala vam u svoje ime za 9. mesto na svetu, a u daljoj karijeri nadam se da će biti uspešna, želim vam svako dobro i svako dobro. Vama hvala na ovim savjetima, nije zgoreg razne prevarante tužiti, zaista, inače nije samo 9. mesto na svetu, nego prvak Balkana i vice šampion univerzijade, a morate da znate da je univerzijada u judo otprilike nivo nešto malo manji od olimpijade. Otprilike ista je ta konkurencija.
Pozdravio bih gospođu i rekao da je ne 100 nego 200% u pravu i da treba poraditi na tome. Ne bi ja nikog tužio, ne bi se bavio tim delom priče, to nije u mom fazonu, što bi se rekli, ali smatram da svaki ozbiljan klub i ozbiljna reprezentacija mora da ima non stop doktora i fizioterapeuta, ili je uspeh samim tim zagarantovan na međunarodnoj sceni od 30 do 40%. Elem, da se nadovežem na priču gospođe koja je rekla da su momci sklepali čamac i bili prvi. Ono što je interesantno, što se meni desilo sada na svetskom prvenstvu u Tokiju, ja sam došao, predao kimono za akreditaciju i samo moja kimono nije akreditovan. Ono što je najveći problem jeste što ja nisam imao pravi licencirani kimono, jer meni niko iz saveza nije javio da taj kimono ne može da uđe u obzir da nastupaš u njemu. Ja sam bio zgražen. Obožavam priču o šarlatanima, molim te, nastavi. To je živa istina, to se meni... Zabavljaj me malo od muke i naše slušalce. Živa je istina, to se meni lično desilo, baš na svetskom prvenstvu u Japanu 2010. godine. Došao sam da uzmem podignut kimono, vidio sam da nije akreditovan i rekao, i šta sad? I šta sad da radim? Kaže, gospodine, imate Mizuno shop na drugom spratu, kupite tamo. Ja sam došao, dajte da vidim da kupim kimono. Kaže, jedan je 250 evra, vama treba dva, to je 500 evra kimono. Treba da izvadite odmah na licu mesta. Ja sam u tom trenutku imao u džepu $50. Pa tamo dole 2 stipendije za 2 kimona. I uzeo sam, pozajmio sam od druga pare, kupio sam kimono koji mi je veliki, koji mi ne odgovara, koji mi ne paše. Htio sam da ga operem, osušim, skratim, koliko to moguće do meča, da ne izlazim tamo kao u pidžami, kao budala, da se blamiram. To nisam uspeo zato što je bila nedelja i nigde ništa nije radilo u Japanu. U tom trenutku izašao sam s takvim kimonom i nastupao sam u kategoriji. To se meni desilo. I to nije prvi put i posle toga isto tako slična situacija. Još najveće što se desilo, moram se nasmijem od svoje muke, u najskupljoj zemlji sveta. Znači u zemlji judoa i još najskuplje, Mizuno shop. Tako, Mizuno shop, izvolite, hvala lepo, prijatno, 500 evra. Pozajmio sam od druga, kupio i izašao ko šarlatan, što bi vi rekli, na strunjaču. Da, moj omiljeni izraz. I prošao tako kako sam prošao. Povređen, poluspreman sa jednom pobedom i jednim porazom. To mi se identična stvar desila sa kimonom i na prvenstvu Evrope u Beču 2009. godine i tako dalje, ali prvi put sam ja video da mi ne funkcionišemo kao tim, da nismo homogeni, da nismo kompaktni. Ja mislim da je to bila 99. godina prvi put kad sam nastupao na juniorskom prvenstvu Evrope u Budimpešti. Dobio sam neku istepanu staru, pocepanu partizanovu trenerku koju sam imao već 2-3 godine, nju sam obukao i ja sam očekivao ispred Judo saveza da ću da se bavim tamo. Očekivao sam, prvi put iz Beograda odlazim na tako veliko takmičenje, to je bila prava senzacija za mene, životni san, prvenstvo Evrope za juniore. Odlazim na takmičenje, to jest dolazim da vidim gde nam je oprema, gde su nam torbe, gde nam piše Srbija na leđima, ko smo, šta smo, odakle smo, ko da smo pali sa Marsa. Dolazim, nema nikakve opreme, nema torbi, nema patika, nema majici, nema ništa. Dolazim u pocepanoj staroj partizanoj trenerici, nekoj svojoj privatnoj trenerici kineskoj. Mislim, katastrofa, tuga, čemer, ja dolazim tamo i ne mogu da verujem. Kad sam video timove kako izgledaju sa opremom, sa stručnim ljudima, sa osobljem, sa kadrom, ja sam onda shvatio tada, još 99. godine, još pred 12 godina, da smo mi daleko od sveta i da koliko para, toliko muzike. Ali i ovde ima talenata, i ima dobre dece, i ima perspektivnih juniora, i ima perspektivnih mlađih seniora. I ima tu klinaca koji na svakih 4-5 godina neko izroni neki visoko motivisani pojedinac koji donesa neku medalju. I onda se svi zakače za njega ko pijan plota i kaže, aha, vidite da imamo nekog ko nas negde nešto predstavlja. Vi morate da shvatite da judo ima 7 kategorija muških i 7 kategorija ženskih plus apsolutna kategorija. Znate koliko je to ljudi? Znate koliko takmičenja velikih godišnji ima u judu? Pa ne može u 5 godina da se donese jedna možda medalja, zahvaljujući hipertalentovanom pojedincu, a da ovolike stotine, hiljada generacija džudista stagnira u mestu zato što nema finansijske mogućnosti i zato što nema stručan kadar. Pa to su zamena teza, mi pričamo babama i žabama. Bilo je prvenstvo Evrope u Beogradu gde sam ja nastupao 2006. godine, čini mi se 2006. godine pojedinačno, ili 2007. slagaću vas, ne mogu da se setim, nastupala srpska reprezentacija u full muškoj postavi naše zemlje. Mi smo otišli pre toga 3 dana na pripreme u Mađarsku.
3 dana na pripremama pred prvenstvo Evrope. Odlazimo na prvenstvo Evrope, ispadamo svi u prvom kolu sem Miloša Mijalkovića koji je postigao tada svoj vrhunac karijere, koji je bio drugi. To im je bio jedini izgovor. Evo ga naš beka drugi, baš nas briga za sve ostalo. Mi ostali svi ispali u prvom kolu. I oni su dan danas pričaju beka drugi, a nas 15 što je ispalo u prvom kolu, to nikom ništa i dobro smo organizovali takmičenje. To je nama najbitnije, to mi menjamo teze. Dobro smo organizovali takmičenje. Pa svaki drugi turnir je organizovan na nivou svetskog fudbalskog prvenstva. Vi niste svesni kako to funkcioniše, na kome je to nivou. Znaš, kakva je to tehnologija. Mi menjamo teze. Super smo organizovali takmičenja. Kako su prošli reprezentativci, koliko su uzeli medalja, pa to nije bitno. Stari, što se pokriju si za jednog pojedinca, ovo ostalo, kažeš, poispadali ste, 3 dana ste radili. Surovo. I taj što dobro smo organizovali. Gostoljubiv narod, nasmeni smo, hvala Bogu, ima hotela, motela, kompenzacije. To je danas najmanji problem. Ja u svim sportovima slušam tu priču, dobri smo organizatori, dobri smo ljudi. To je bekstvo od neorganizovanog i samozvanog i, rekao bih, neorganizovanog, samozvanog društva i društva koje improvizuje. Sve dok je tako, neće biti rezultata sa evropskih, svetskih i olimpijskih šampionata. To je 100%. Verujte mi, znam šta vam pričam. Ja ne sviram violinu i violončelo. Ja znam šta vam pričam. Ja sam u judu preko 20 godina. Moj otac je u judu 45 godina. Ja sam se rodio u kimonu. Ja znam šta vam pričam. Znači, imam pristojnu karijeru iza sebe, obišao sam ceo svet, vidio sam kako ljudi žive, treniraju, raduju, funkcionišu i to je tako. Bez stručnog kadra, bez tima ljudi, pravih ljudi i bez određenih materijalnih sredstava koji smatram da ima dovoljno, samo se ne raspolažu na pravi i adekvatan način, ne može da se napravi veliki rezultat. Sve ostalo je kompenzacija, mali, slabi turniri koji se uzdižu nebesa i neka prividno takmičenja na kojima ispliva ponekad, daj Bože i tad ponekad da ispliva neki pojedinac. Sve ostalo je surova realnost da smo mi dno Evrope u judu. Moramo da budemo svesni toga i da pogledamo istinu u oči i ja se divim ovim momcima koji danas na neki način osvajaju neke međunarodne medalje i tako dalje, tako i žive po studentskim domovima, jedu mesne narezke i osvajaju te medalje. To je prosto nevratno, to su fenomeni. To su fenomeni. I nemamo tu sreću, nažalost. Mi kao Srbi smatram da smo nebeski narod. I tužno je i jadno je to što nas ima malo. To me duša boli. Ima nas malo i ne može velika prirodna selekcija da se napravi. Da, Rusija ima 200 miliona stanovnika, kod njih je judo jedan od nacionalnih sportova, pa mora da se iskristališe da bude 5000 vrhunskih judista od 200 miliona ljudi. A nas nema toliko, ima nas 7. I u tih 7 i u drugim sportovima i u judu opet uspemo ponekad negde nešto da napravimo. Mi smo hipertalentovana nacija za sport. To je prosto neverovatno. Da je tako mala prirodna selekcija da nas ima, da super teškaša u zemlji ima pravih adekvatnih sparing partnera, ima ih 5. 4, 5, ja više ne znam više, to se srozalo do minimuma i svaka kategorija tako. Vi u stvari ne možete ni da izvučete kvalitet iz sebe. Pa ne možemo. Nemate dovoljno sparing partnera, nemate meča. To ne postoji, to je stvarno za nas misleno imenica. Stvarno je tako, znači ti trebaš da putuješ po kampovima, međunarodnim turnirima da bi stekao iskustvo, da bi dobio jako puno batina, da bi ti možda jednog dana bio dobar i bio šampion, pa čak i zemlje, a ne govorim o nekim širim domenima. Oni tamo na međunarodnoj sceni, ne znam, Holanđani, Francuzi, Rusi, oni imaju u kategoriji po 5 reprezentativaca, u klubu imaju po 15 njih u istoj kategoriji. Pa kako odatle da ne ispliva neki šampion? A vi kod nas imate malu prirodnu selekciju, samo ono koji je talentovan, koji je dobar i koji je posvećen, koji jedan možda mučenik ni ne studira, ni ne radi i koji će možda doći do te medalje, a sutra nikomu ni hvala neće reći. Ja moram da kažem sad, pažljivo te slušam i vrlo mi se svašta po glavi. Pod 1, emisija SOS kanala Vuk Rašović, spomenuo si Rašovića, valjda sina, nikada u životu nisam čuo ovu problematiku. To su uvek neke svetkovine, odavanje počasti nekim bivšim borcima, lepa druženja, lepa okupljanja. Evo, ja gledam njegovu judo emisiju, iako sam fudbalski čovjek. 3, 4, 5 godina gledam njegovu emisiju. Nikada nisam čuo ništa od toga. Džigi Kovačević, pod brojem 2, je čovjek koji je rekord rakovički pridružio Crvenoj zvezdi, faktički je osnovao judo klub Crvena zvezda, jer je rekord fuzionisu zvezdu. Ja mislim da ne postoji memorialni turnir Džigi Kovačević, a pogotovo se škola juda, recimo Zvezdina, ne zove po njemu. Toliko ja imam da poručim Todorovu. I eto, to su neka moja pitanja.
Ovako, samo da vas malo ispravim. Vuk Rašović je mene zvao u emisiju, samo ja tada nisam bio u... Onda se izvinjam, pošto ja prezirem toplo ljudsko novinarstvo, tople ljudske priče i tako zarađivanje plate. Samo da vam kažem, Vuk Rašović je uvek bio prema meni korektan, i on i njegov sin, i gostovao sam nekoliko puta kod njegove emisije kad sam bio mlađi i uvek imao lepu i toplu reč i podršku za mene i podržavao je moj rad. Stvarno bio grešio dušu kad bi bilo šta rekao za tog čoveka. Smatram da je podigao judo na jedan pristojan nivo što se tiče marketinškog i komercijalnog dela, puštajući velike svetske mečeve, prave borce, šampione, šampionke, i stvarno tu bio grešio dušu. Čovjek me je zvao u emisiju. Ali bilo je prostora da se rade mnoge ovakve emisije. On ima specijalizovanu emisiju. Bilo je prostora i vidjet ćemo da nešto od tih stvari urodi plodom, ali ja u tom trenutku mislim da zdravstveno i mislim da fizički nisam bio u zemlji pa nisam mogao da gostujem, inače je postojala neka priča između nas dvojice, ali nije se obelodanila, a ne da on nije hteo, nego ja nisam mogao, nešto sam bio sprečen, imao sam privatnih obaveza, tako da ovim putem pozdravim Vuka Rašovića i ljubitelje SOS kanala judo. Da čujemo za danas posljednjeg slušalca. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Htio bih da vas pozdravim prvo puno i da pozdravim vrhunskog šampiona, Spartanca, sportistu, i mislim da je vreme ovako nešto da se dogodilo javno, da se kaže sve što treba. U principu ne bi imao ni jedno pitanje za šampiona, pošto ga previše dugo znam, možda nekih 20-ak, 5 godina, nije mnogo. To je moj drug iz vrtića, samo bih htio da mu poželim sve najbolje i da su svi uz njega. Htio bih da se nadovežem, pretpostavljam da je u pitanju Boško Kristić, moj drugar sa Noše. Ovom putu ga pozdravljam, njega i moju ekipu iz 29. bloka s Novog Beograda, moj verni obožavalac i njegovu porodicu i njegovu buduću suprugu Cacu. Hvala Bole i hvala što si uz mene. To je to, ništa, samo te pozdravim puno i vidimo se. Ćao šampione, ćao. Nemam šta da se mešam ovo. Ovo su privatne stvari, čovjek je upoznat. Čovjek vas voli i ceni. Čovjek je bio rvač i čovjek je bio odličan rvač i čovjek je sada biznismen i porodičan čovjek koji me zna bukvalno sa Noše. Sjećam se čak jednog trenutka, sad sam se setio, dobro me podsjetio da vas ne opterećujem tom pričom, ali treba ipak da znate zbog slušalca koji se javio. Kada sam bio junior, bilo mi je potrebno 200 ili 300 maraka tada da odem na neki međunarodni turnir, ne bi li potvrdio mesto reprezentacije i napravio rezultat na tom turniru, i pošto reprezentacija nije imala da me pošalje, a ono što je karakteristično jeste da su mi baš Boškovi roditelji pozajmili tadašnjih 200-300 maraka u to doba kad je bila kriza i da sam uz pomoć njih otišao na taj turnir, ostvario pristojan plasman i samim tim potvrdio ulazak u reprezentaciju baš roditelja i ovog dečka koji se sad javio. Lepo je to čuti. Da ispoštujemo još jednog slušalca, probit ćemo temi makar 5 minuta, ali grehota je da čovjek čeka, a da ne čujemo šta je hteo da kaže i da ne dobije zadovoljavajući odgovor. Nadamo se makar. Dobar dan. Dobar dan. Zoran je ovde, sportski radnik, može se reći i bivši. Pozdravljam momka iz judoa. Ovo sve što on priča, to je tragično, ali ja kao, što kažem, nekadašnji akter, kao trener u sportu, nije bitno sada kome, sve to je već i viđeno i već ima duže godina da se takve stvari događaju. A ovom momku se zahvaljujem na hrabrosti što je našao, smogao snage da ovo sve iznese. To su tragične stvari šta se sve ovde radi. A ja bih vas zamolio, pošto ja to znam, a imat ćete i ovde moj telefon, verovatno kod ove sekretarice, imate, ova vaša emisija može da bude kao šlagvort, da se ispita. Ako se sećate, prošle godine u ovo doba je napravljena ona doping afera o trojici sportista. 2 rvača, vice šampiona Evrope, i ovaj bacač kugle, dečko koji je također vice šampion Evrope za mlađe seniore. Da se vidi na način da vi kao hrabar novinar, koga stvarno poštujem, ne volim nikom da podilazim, ali vas stvarno poštujem, vidim da ste prvo informisan čovek, da profesionalno baratate fenomenalno činjenicama, imate intelektualne hrabrosti da sve to izložite. Znači da malo probate, da vi pročačkate, da vidite šta se valja, šta je bilo iza kulisa te tragedije, gde su naša 3 olimpijca jedne male zemlje, gde im je napravljeno to što im je napravljeno. Jedan je digao ruke od sporta, rvač, čujem, Kristijan Fris, ovaj drugi više izgubljen za nas, otišao je u Azerbejdžan.
ostao još ovaj mali, ne znam ni šta je sa njim, da imate sjajnu temu, da pogledate, da vidite kako se tu uništava ovde sport, kako rade ljudi koje mogu slobodno da nazovem bitange, koji manipulišu, znači, s tom Moram da reagujem na taj izraz, inače, i moram da vam kažem sledeće, pažljivo sam vas slušao, samo sekund, vaš kontakt, telefon ćemo iskoristiti, ostavite, nije sekretarica u pitanju, nego novinarka i tonac Mica Đuzdanović, slobodno ostavite vaš broj telefona, pa ćemo da se iskontaktiramo. Inače, ističe nam vreme, a dobro smo vas razumeli dok ste govorili sve vreme, Aleksandar Petković klimao glavom, znači razumeli smo se odlično. Ova vaša emisija je uvodna za mnoge stvari, za mnoge teme, ja ne znam, ali ne može da ne bude pobune, mora da bude pobune. Ja mislim da idemo u tom pravcu, ali vidjet ćemo dok ćemo da dođemo. Aleksandre, čuo si, evo, imam ja pitanje za kraj, imamo bukvalno 2 minuta, da pređemo u sferu realnog. Kako smeniti ovakve ljude u Partizanu za koje ti tvrdiš da su to što jesu, osetio si ih na svojoj koži? Šta treba da se uradi? Zašto vi džudisti ćutite? Zašto bivši džudisti ćutite? Vi morate da sazovete neku skupštinu ili tako neki organ, da debatujete, da ponudite programe i planove i da njih isterate na čistac. Oni imaju svoje imena i prezimena i svoje fotelje. Upravo ste to rekli. Mlad, sposoban, stručan kadar treba da dođe, ljudi da se sazovu, da se oglasi neko kao ja, zato što niko nema hrabrosti za to. Ja sam sada sateran u ćošak i nisam imao izbora i želim da Srbija zna o čemu se radi i kako se radi. Treba da se skupe ljudi koji su oštećeni i ljudi koji imaju viziju i ljudi koji nešto znaju, bez ikakve sujete, da se sedne, da se porazgovara i da se neki ljudi s određenih funkcija, od judo klubu Partizan do ostalih funkcija, do ostalih sportskih klubova smene i da dođe sportska elita. Da bi bili elita, morate da imate elitu. Šampioni prave šampione i to bi bilo to. To je moje mišljenje i viđenje. Presavite tabak pa napišite pismo za početak Đuniću, predsjedniku sportskog društva, ili onome u Bućini što računa trofeje, prezire Crvenu zvezdu i svuda se hvali da je Zvezda drugorazredno sportsko društvo u odnosu na Partizan. Svake godine sabira trofeje koji su po 30-40 puta brojniji od zvezdinih trofeja, pa izvolite, napišite njemu. Ne znam, vidjet ću, ja više stvarno nemam vremena ni snage za to. Ja sam samo dao ideju i neki vetar u leđa za mlade naraštaje koji dolaze da budu svesni šta ih čeka, za mlade intelektualce koji žele da se posvete sportu kao nauci i judu kao olimpijskom borilačkom sportu kao nekoj svetloj tačci, da vide i da sagledaju problem sa više uglova, pa ako žele da žive u takvom mulju, onda neka živi, neka tako funkcionišu. Ako žele bilo šta da se menja, neka pokušaju da promene. Oni su bacili korenje koje je vrlo teško sada iščupati. Ja imam druge životne planove, želim da zarađujem za svoju porodicu, želim da idem u inostranstvo, želim da se bavim naukom i uopšte nemam vremena ni snage da vodim bitke sa polusvetom. Pokušao sam, dao sam sve od sebe, pričao, molio, kukao, izvinjavao se, žalio se, od toga nikad ništa nisam dobio, bio sam posmatran kao mediokritet. Ne želim stvarno više da se diskreditujem na taj način, želim da bilo kakve rasprave i debate ulazim sa polusvetom, nek oni hoće, ako hoće da se bave s time, nek se bave. Judo treba da se razvija, mislim da ima svog razvitka, završavam u 2 rečenice. Treba mu dati šansu i nadu, pogotovo taj šumadijski deo je slabo razvijen. Smatram da neki stručnjaci treba da daju primjer i neku ideju Savezu da se razvije Kruševac, Kragujevac, Kraljevo. Tu ne postoje judo klubovi koji imaju ozbiljne seniorske timove, treba im poslati stručan kadar, treba raditi na njima. Raška, to su sve naši ljudi, tu treba da judo dostigne neki vrhunac. Znači ne sme judo da bude rasprostranjen samo u 3 velika grada u zemlji i da bude to, nego moramo da pokupimo sistem Nemaca, sistem Mađara koji su po svim gradovima razvili judo baze i kampove i tako ćemo jedino doći do vrhunskih rezultata. Aleksandre Petkoviću, hvala vam na gostovanju, hvala ti tebi na otvorenosti, pozdravi oca šampiona i obavezujem te za još jedno gostovanje, da pravimo još jednu emisiju. Mislim da imamo još mnogo toga da iskažemo, ovo je bilo i suviše kratko, ali za početak nije loše. Hvala lepo. Ja ću samo pre odjavne špice reći, za nedelju najavljujem emisiju o tome da li Pižonu treba dozvoliti da ovako vodi fudbalsku reprezentaciju.
da li je on trener kalibra da vodi reprezentaciju, otvorit ću tu temu. Otvorit ću temu privatnog trenera mlade reprezentacije sina Bobija Janković, onaj skandal šta taj momak radi. Vidjeli smo u Azerbejdžanu 2-0 za Azerbejdžan, toliko o srpskom Urinju, Fenjerašu iz belgijskog prvenstva. Otvorit ću temu zvezdine propagande, jer je svima jasno da ispadaju od Rena i imaće samo trku sa Partizanom koju će verovatno napred već izgubiti, ali zato imaju trebovanja za preko 100.000, da stadion prima nekadašnji 100.000 bio bi pun. Vesić je maher propagande, kao što je uništio košarku, uništava fudbal, ali je zaista fenomen da toliko publike hrli na zvezdine utakmice i da prisustvuju tim lažima i toj lažnoj predstavi, tom lažnom fudbalskom timu, to je zaista za neverovati i za čestitati mu. I četvrta, posljednja rečenica, kapa dole Dudi Ivkoviću, ja ne volim od Hrvata da gubim ni u klikerima, toliko sam se nervirao i uspio da prelomi košarkašku utakmicu, tako je to kad reprezentacija ima trenera, minus 10 razlike u posljednjoj četvrtini pretvorio u pobedu, od 9 razlike, 19 razlike je napravio. Zna se da su Hrvati stare košarkaške kukavice i bilo bi grehota da su pobedili našu reprezentaciju u košarci, to je zaista nedopustivo, znači to je za mene takmičarska utakmica, ja znam da Duda kao stari krstaš nije hteo da dozvoli da ima upisano u CV-u poraz od Hrvata i njemu kapa dole. Kažem, tako je to kada veliki trener trenira i kada lažni treneri se bave vrhunskim sportom. Slažete se? Apsolutno. Gost je bio Aleksandar Petković, proslavljeni džudista Partizana, čovjek koji je preživao najteže moguće povrede, odbačen od svih i rešio da o tome progovori ne toliko zbog sebe, nego da zaštiti svoje drugove i svoj sport, a videli smo kakav čovjek hoće i pledira da idu u inostranstvo. Pa ko će da ostane od ovoj zemlji? Mislite o tome, moje ime je Dejan Nađus, koleginica Đuzdanović i kolega Kordulov pomagali su mi u programu. Ovo je bilo Lice naliče Srbije, ujedno Lice naliče sporta. Pratite naše emisije, kolega Đukanović sutra ujutro vam je na raspolaganju. Toliko za danas, gospodin Petković bit će ponovo gost, da vidimo da li je ova emisija imala odjeka i da li su neki načuljili uši. Prijatno. Sve države sveta imaju svoje lice i naličje, ali ni jedna kao Srbija, kao Srbija, kao Srbija, kao Srbija, kao Srbija, kao Srbija. Emisija Lice i naličje Srbije. Autor i voditelj Dejan Anđus.